Dobrače Ćirevica, gost predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić, Goran Šarić, Filip Rodić i Milorad Vučević. Imao se utisak iz dosadašnje predizborne kampanje da ozbiljna pitanja jedino interesuju Aleksandra Vučića. I Kosovo, i sankcije Rusiji, i međunarodna situacija u kojoj se Srbija nalazi, i prestojeći prelomni događaj, i ratovi, izbori za Evropski parlament, američki izbori. Predsjedniče, ti si meta te kampanje, a sva ova svetska i domaća pitanja su pala tebi na leđa. Da, malo ste preterali sa tim. Ja mislim da sve i ljude u našoj zemlji, ali i sve političare te teme zanimaju, samo što neki neće da se izjašnjavaju, nekima je lakše da se ne izjašnjavaju. U svakom slučaju, ja sam tokom ove kampanje govorio i večera sam došao više da slušam ove ljude, pri čemu ću naravno odgovoriti na vaše pitanja, ali za mene je važno da ljudi znaju da izbori nisu igra, da država nije igračka i tu mnogima se čini da su nečije reči slađe, lepše, brže i jednostavnije iskazane i izrečene nego što ih ja izričem, ali različite su pozicije. Nekome ko hoće da dobije procena dva ili tri više, nije problem da izgovori stvari za koje sutra ne mora da odgovara nikome, a ja moram da vodim računa o svakoj reči zato što ću sutra da polažem račune narodu. A situacija objektivno nije tako laka kao što bi mnogi da je predstave i onda se uvek nađete negde na raskrsnici na kojoj dolaze vozila iz suprotnih smerova i gde morate da sačuvate poziciju Srbije koja nije jednostavna. U svakom slučaju, mislim da ukoliko jedan od ovih velikih sukoba prestane, a ako me pitate, ja sumnjam da će to da se dogodi, čak i za one gde govore da je Hamas gotovo poražen, plašim se da će da se proširi na neke druge teritorije, a sa druge strane, ekonomija u Srbiji bi sledeće godine trebalo da raste 3,6% po procenama MMF-a, mi se nadamo i 4%, što bi značilo drastično povećanje, novo drastično povećanje posle ovih 10% plata i ukupno 21,4% penzija. Dakle, verujem da bismo mogli još ozbiljnije da popravimo životni standard ljudi, ali vi ne znate šta su novi izazovi i šta je to što još može da se dogodi. Zato je potrebno da uvek imate i više novca u kasi i kad me pitaju zašto imate skoro 5 milijardi u kasi, pa imamo zato što uvek očekujete neki novi izazov, očekujete neki veliki šok u svetu, da li će to da bude deo energetske krize ili neke veće ekonomske krize. Evropska unija je treći kvartal u recesiji. Dakle, Evropska unija je treći kvartal u recesiji, a mi zavisimo dobrim delom od Evropske unije. A nam je treći kvartal bio najbolji u Evropi, 3,6%. Dakle, četvrti kvartal, kako očekujem, bit će na nuli u Evropskoj uniji ili na minus 0,1%. Što vam je nastavak recesije za neke zemlje, za Nemačku mora da bude dva ili tri kvartala da bi se proglasila zvanična recesija, što nama otežava određene stvari, ali i pokazuje da kroz investiranje u velike infrastrukturne radove, u ono što država radi, da možemo deo rasta da zadržimo, čak i kroz onaj helikopter novac, kako se to naziva, da možemo povećati potrošnju kao jedan od stubova rasta, ali uvek mnogo bolje kada to radite na investicijama i zato je važno da ima taj novac. Ali sve o svemu to zavisi od geopolitičke situacije i zato se uvek mnogo nervirate, sekirate, jer na te stvari ne možete da utičete, onda vidite da će i na vas i na vašu zemlju da vrše mnogo veći i teži pritisak. Tu možete da se suprotstavljate, borite koliko možete, ali ne mislim da će biti jednostavno. Koliko smo mi gospodari svoje sudbine ili delimo ono što imaju sve zemlje sveta,
Srbija je u nekim situacijama i korone i svetske krize i energetske krize se bolje snalazila od mnogo bogatijih zemalja. Sve da ne bih dugo odgovarao, jer ovako je dosadno i meni, a kamoli ovim ljudima koji su u studiju, koji o mnogo čemu imaju više da kažu nego ja. Dakle, izašao neki tekst na BBC-u ili nešto. Mislim, gde su valjda hteli da me prikažu kao autokratu, ne znam šta sve. Naravno, i u France Pressu, ali tamo su pisali ovi Srbi sa N1. Pa oni kažu France Press, ono vidiš to one što mi je telefonom provocirao, što je hteo valjda da ga odgurnem, udarim ili ne znam šta, pa nisam to uradio. Ali ono bi sve interesantno. Ovakav sam, onakav sam, prošlost mi je užasna, budućnost je još gora, ali na kraju moraju da priznaju da Srbija uspešno napreduje, da je ekonomija Srbije bolja od drugih, da se Srbija dobro snalazi i tako dalje. Po tom pitanju mi ćemo da budemo uspešni. Samo što ne možete da rastete onom brzinom kojom biste rasli da nemate sve te spoljne probleme. I naravno, plašim se da će situacija i oko Kosova i Metohije, da budem otvoren i oko Republike Srpske, da bude postavljana na sve oštriji način u narednom periodu, čekajući, bit će sve nervozniji pred ruske izbore 17. marta, zato što zaočekivati je da će Putin želeti uspehe na bojnom polju, dakle da uzme i Avdejevku i Kupjanski i Krasni Liman i neka druga mesta pod svoju kontrolu. I to nije neka prevelika pamet da to zaključite. Vidite i po današnjim, jučerašnjim akcijama kako to ide, da li će biti ili ne, ali će on to pokušati. Sa druge strane, imat ćete i izbore na Tajvanu, imat ćete izbore za Evropski parlament u maju i junu, što znači kampanja im je već krenula. Oni koji su jastrebovi protiv Srbije bit će još žešći jastrebovi od Grošelja, Fiole von Kramon do svih ostalih koji će dođu i sada nam sole pamet za izbore da nam objasne da nam valjda nije bio dobar izbor. Nema demokratije ovde, a oni su mnogo velike demokrate. I to će da rade sve vreme do maja meseca, a onda ceo svet se seli i u stvari najvažniji izbori ove godine su američki izbori na kojima jedna strana, iako to ne treba da zavara drugu stranu, u ovom trenutku stoji mnogo lošije, ali to ništa ne znači, daleko su izbori. I onda ćemo da imamo utakmicu koju ceo svet čeka, bukvalno ceo svet, sa podeljenim kartama, a mi moramo da preživimo do tada. Politički da preživimo, ekonomski da napredujemo. Tako da nije jednostavno. Ali zato sam ja govorio da bismo sačuvali stabilnost i da bi taj naš srpski brod mogao da plovi kroz sve meandre. Moramo da imamo i iskusne ljude i ljude koji se ne plaše, ali istovremeno ljude koji su dovoljno mudri da bi izbjegli sukobe sa onima koji su mnogo jači od nas. Eto. Nije to, deco, bilo mnogo za aplauz. Ovo je naša obaveza, to je posao naš. Nije tu, nema tu junaštva i velikih dela. Ali glavne informacije ti ne možeš da saopštiš kao ozbiljan državnik. Znaš nešto što mi ne znamo. Mi čitamo iz novina, sa portala, s televizija. Ne mogu da govorim o detaljima. O glavnim stvarima uvek ljudi prepoznaju, vide, a o detaljima stvarno ne mogu da govorim. Ali da će nam biti neugodna i ne laka pozicija, svakako. Ali da verujem da možemo da izdržimo i da verujem da možemo da sačuvamo Srbiju. Kada kažem da sačuvamo Srbiju, mislim i Kosovo i Metohiju u Srbiji. Mislim da možemo, bez obzira koliko će teško da bude. I sa druge strane, mislim da možemo ekonomski još brže da napredujemo. I ovo što sam govorio oko obećanja, oko 1400 evra za prosečnu platu 2027. i 650 evra za prosečnu penziju, mi ćemo to da uradimo. Nisu nam verovali ni za 500 evra, ni za 800 evra. Ovo će da bude, samo nam je potreban mir i nadam se da će za godinu, godinu i po dana, makar ovaj najveći ratni sukob da prestane, onda će sve da bude mnogo lakše. Možda se najgore o Aleksandru Vučiću piše u Beogradu, ali odmah iza Beograda je Zagreb. Svaki dan, a naročito ovi vikend brojevi zagrebački novina su napadi na Aleksandra Vučića. Očigledno da jaka Srbija nije predviđena i prvi put ni u vreme kralja Aleksandra, ni Tita,
u spoljno-trgovinskoj razmjeni Srbija nije imala suficit sa Hrvatskom. Prvi put se dešava, ali mnoge stvari koje su primenjene u Hrvatskoj, evo, poslije nekoliko godina se primenjuju i u Srbiji, tamo u Zagrebu je pobedila koalicija Možemo, ovdje ista ta ekološka koalicija Možemo. I ako je nešto... Ovdje moramo. Ovdje moramo, a kod njih Možemo. A u Španjolskoj Podemos i tako dalje. Ali karakteristično da takve ekološke pokrete uglavnom vode neškolovani ljudi. Mi smo imali situaciju u Zagrebu kad su pobedili ti zastupnici čistog vazduha. Oni nisu umeli ni đubre da odnesu i Zagreb, koji je bio jedan srednjeevropski grad, prvi put za udara, oni su našli nekog Bandićevog da prebaci te kontejnere na deponiju. Tako je. Prvo su otpustili sve ljude koji su nešto znali. Znači, to je mi bila od Pavla Kalinića pa nadalje. Nakon toga, sva njihova predizborna obećanja koja su zvučala prelijepo od toga da će zatvoriti odlagalište smeća i tako dalje, ne da nisu zatvorili, nego neki dan čovjek ostaje bez ruke, radnik tamo. Znači, ovako, ja vam to mogu kroz jednu sliku prikazati. Jedna moja prijateljica dolazi sa mnom 2010. godine u Zagreb, izlazi na željezničkoj stanici i kaže kako je čisto, prijateljica iz Beograda. Ove godine dolaze mi također ljudi iz Srbije. Prva rečenica, zašto je ovako prdelo? To je sve što trebate znati o Možemo, Moramo, o ekipi koja je ovdje bila na protestima, koja je dolazila iz Zagreba, o sestrinskim strankama. Znači, to su ljudi koji ako dođu na vlast, evo i ovdje u Beogradu kao u Zagrebu, to će im biti prvi radni dan, barem su onda riješili pitanje svog zaposlenja. Znači, to su ljudi koji su neškolani, ljudi koji su 20 godina studirali. Recimo, ta evo, Sandra... Nova Nada Hrvatske je 20 godina studirala pravni fakultet. Tako. I završila je. Uspješno nakon 20 godina. Ovo je naš nije. Neće skoro. To je Hrvatska ispred Srbije. Ipak u 20 godina uspjela. Ali šta hoću ovdje da kažem? Nogometnim rječnikom. Znači, Dalić je dobar trener. Ima boljih. Međutim, da je neko 2018. ili u Katru prošle godine promijenio prije utakmice Brazila Dalića i stavio Pepe Guardiolu, da li bi Hrvatska prošla? Ne bi. Znači, nije dobro da se u ovako teškoj situaciji u Srbiji mijenja selektor reprezentacije. To jednostavno nije dobro. Rat u Ukrajini, ja sam bio u Izraelu, u Gazi, znam sve tamo. Znači, ta kriza, nismo još riješili, valjda će biti pameti, na Kavkazu, Nagorno Karabah, na Hičevan i tako dalje. Ne znamo šta je Tajvan, američki izbori. Znači, živimo u jednom turbulentnom svijetu. I nije mjesto ljudima koji su, kojima je to prvo radno mjesto, sanjarima, idealistima, to lijepo zvuči kad oni pričaju, to je neizvedivo. Znači, nije sad vrijeme da se ulazi u eksperimente i da se mijenja Zlatko Dalić pred utakmicu sa Brazilom, i da imaš bolje, a ovdje ni nemaš. Znači, koga da staviš? Da staviš ljude kojima je to prvi radni dan, koji su 20 godina studirali. Da staviš ljude koji su veliki borci protiv realitija, a evo, igrom slučaja, ta djevojka... A žive realiti. Ta djevojka koja je došla sa mnom 2010. u Zagreb i radila u Emotionsu kod Đilasa u realitiju. Znači, oni su otvorili vrata. Znači, ja se borim protiv nečeg što sam donio. Znači, mi vidimo šta se u Zagrebu dešava. Da divlje svinje jure po gradu. Ja sam sliko smeće u subotu, ne znajući... Čekaj, da... moguće da divlje svinje idu tako po je centru Zagreba? Znate koja je bila prva mjera što su napravili? Ukinuli su roditelj. Evo ga. Pogledajte ove slike. Ja nisam znao da dolazim ovdje. U subotu sam bio u Zagrebu i sliko sam kako izgleda grad koji je bio jedan prag, koji je bio jedan najljepši grad. Pa pitajte ljude iz Zagreba. Znači, ovo oni nude. Čekaj, ovo su zastupnici čistog vazduha, evo ga, ovo ekologije. Možemo, to su građanisti, tako je. Znači, to su ljudi koji... Šta su napravili vam Zagreb, vam ovaj tramvaj u Zagrebu? Znate koliko su donijeli su tramvaje 20 godina, 27 godina stare. Znači, ono što oni rade u Zagrebu je ono što čeka i Beograd. Znači, nema potrebe da razmišljate kako bi bilo. Idite u Zagreb pa vidite kako bi bilo. Pogotovo ako je neko bio ranije. I zato je vrlo važno da oni ne uzmu vlast u Beogradu. Doduše, i postoje zemlje gdje glavni grad drže takve slične opcije, pa nemaju vlast na nivou države. Međutim, vrlo je važno da se građani Srbije skoncentriraju na izborima i da ne naprave tu grešku, da glasaju za ovakve. Mi smo isto ovima vjerovali. Oni su lijepo pričali protiv korupcije i tako dalje. To je bio spisak dobrih želja. Od toga a evo, vidimo rezultat njihov. Evo rezultat. Evo, vidjeli ste. Ja nisam znao u subotu da ću biti u ovoj emisiji. Ja idem, vratim se s kolima kad sam to vidio da slikam, da ljudi vide šta je ovo što oni serviraju Srbiji, jer opet ponavljam, to su sestrinske stranke, to su isti ljudi, to su isti Soroševi fondovi. Znači, to je isti mentalni sklop
i tamo i ovdje. I to je vrlo opasno, znači, jer ljudi su uvijek nezadovoljni. Ja sam bio navijač Rijeke, Rijeka pobjedi 3-0, ja vidim nije dobar protok opte, obrana stoji previsoko, a ne znaju postaviti offside zanku. Znači, ljudi su uvijek nezadovoljni sa vlašću. Međutim, to je jedna priča, a sasvim drugo što je realno. Znači, politika je uvijek biranje između više loših opcija. Nema ti dobro, između dobrog i lošeg, pa da između dobrog i lošeg mogu bi svako. Još jedna stvar, mi vidimo na ovim izborima neke ljude koji su moji prijatelji, koji su mi dragi, vi ste neki od njih i stvorili. Međutim, čovjek koji ima najbolje namjere, ako sjedne avion da vas vozi, ubiće vas. Znači, avion može voziti pilot, a ne onaj s najboljim namjerama. Ne politički diletanti. Znači, s jedne strane imate možemo, moramo Soroš koaliciju, znači koja je u sve što su, što nemaju osjećaj za nacionalno, još i nesposobni, a još su bar sposobni. A s druge strane imate zanesenjake, imate ljude koji su svima nama dragi. A oni su nama dragi kad gledamo u jutarnjom programu i u aktualnostima, a ne da ih vidimo da mi vodi državu. Jer ja ne bi sjeo u avion sa njima, a Srbija je avion koji je u jednim vrlo teškim turbulencijama. Jer gledajte, ovi ta građanistička opcija kaže pa dobro, nacionalizam je često i egoizam i vulgarno i tako dalje. Ali ne treba sa čistim, sa prljavim djetetom, znači nekog ego nacionalizma, šovinizma i tako dalje, s prljavom vodom, izbaciti čisto dijete jednog osjećaja za zajednicu. Jer svi mi živimo u jednoj zajednici. Niko od njih nema taj osjećaj. S druge strane, znači imamo ove zanesenjake koji su meni svi oni dragi, svi su oni meni prijatelji, međutim, ne bi sio s njima da me voze avionom. Opasni su po život. Ne, ja samo jedan detalj. Mi smo, možda će, naravno, ovo će u Hrvatskoj da dočekaju, ne bi li pohvalili ove iz Možemo, Moramo. Mi smo pravili analizu, ovdje bio je Milan Bandić je bio ovdje u Beogradu 2016. ako se ne varam, kada smo mi vršili drugu promociju Beograda na vodi. Bio neki skup sajamskih gradova, Bog će znati, neka bezveze inicijativa, i on je došao i upoznali smo se i razgovarali smo o tome. Ja sam se uplašio zbog jedne stvari. On je bio u sve naše razlike, posebno dakle po nacionalnom pitanju, odnosu prema prošlosti i tako dalje. Ali on bio strahovito snalažljiv tip i Hercegovac, marljiv, sposoban. I on je uhvatio istog trenutka priču oko Beograda na vodi. Hteo da pravi tamo Zagreb na vodi. I mene pita, ala bar posle toga, pita me Šejk Muhamed, ja kažem, ja nisam najveći navijač Hrvatske svakako na kugli zemaljskoj, ali nemam ništa protiv, ako vi nalazite interes, uradite to. I uplašio sam se jer sam video da je Bandić hvatao stvari u letu. Bandić, kad su krenuli u hajku protiv njega i kad mu de facto više nisu dali da bilo šta radi, i pre nego što je umro, ja sam rekao, što se ovoga tiče, što se regiona tiče, Bog da nas vidi, jer ovi koji dođu posle njega nikad ništa neće moći da urade što bi moglo da nanese štetu Beogradu ili da približi Zagreb Beogradu. Nažalost ili sreću, bio sam u pravu. I Beograd će polako, ali sigurno da odmiče, bez obzira što su oni bogatiji od nas, bez obzira što Srbiji još mnogo toga nedostaje da bi po životnom standardu stigla Hrvatsku, ali se ta razlika smanjuje i nastavit će da se smanjuje. A Beograd je... A Beograd je jedina metropola u regionu, uprkos tome što stvarno ima mnogo dobrih mjesta u regionu, jedina metropola u regionu i nastavit će ubrzano da se razvija. Ali evo, pošto je ovome Goran govorio kao neko sa strane, kojom bi možda, ne mogu da navijam da nekom ide lošije ili ne znam šta, ali volim da naš grad, da naši gradovi idu brže napred, ja mislim da je Zagreb mnogo izgubio preranim odlaskom Bandića, dakle, sa životne scene. Iako znam da za života su svi govorili samo loše, pričali o korupciji, o kriminalu, ako se ne varam, ja sad nisam baš sve pratio, ali čini mi se da je tako bilo. Na kraju, on je za neke, što se sposobnosti tiče, svakako bio Albert Einstein. Gorane, šta te pitaju u Zagrebu kad se vratiš iz Beograda? Neko ko nije bio odavno. Šta im se najviše svi... Pa evo, bio je sa mnom pred jednu godinu do dana, možda malo više ovdje
Konte Ivanova, ja Monti, jedan filozof iz Splita, koji nije bio 20. godina u Beogradu. On je, ulazili smo preko Gazele, čovjek je bio bez riječi. Nije vjerovao da tako Beograd izgleda. Ja sam u Beograd prvi put došao pred nešto manje od 20. godina. Kao klinac bježim stopom od kuće i dolazim na željezničku stanicu. Prvo me dočekao narkoman. Ja, kad sam se vratio u Hrvatsku, ja sam jednostavno nisam htio prepričati na šta je ličio taj grad. I sad, ja sam živio u Hrvatskoj, ovdje sam dolazio povremeno, ali bavio sam se svojim stvarima, studiranjem i tako. I sad tad, bila je tad popularna snaga naroda, znači opozicioni. Ja sam imao negativno mišljenje i o predsjedniku Vučiću i o tadašnjoj vlasti, jer sam slušao snagu naroda, oni su mi bili simpatični. Meni je trebalo dva dana kad sam došao ovdje u Srbiju, kad sam se preselio, da shvatim da to nije tako. Zašto? Prvo sam vidio da sviraju trube za obilježavanje Oluje. Onda sam vidio da se prvi put koristi riječ agresija uz NATO. Onda sam vidio da više nema filmova kakvi su bili od Serbian Movie pa nadalje, nego su počeli filmovi o Dariji iz Jasenovca, o Prvom svjetskom ratu i tako dalje. Onda nakon toga vidio sam još jednu stvar. Znači, bilo mi je vrlo interesantno kako su srpski mediji pred 6, 7, 8, 9 godina ugošćavali ljude koji su bili žestoki srbofobi. Znači, ne da vi dovedete eminentne ljude iz Hrvatske, nego dovodite one i na RTS-u gledam. I to sam se spremao baš za jednu vašu emisiju. I ja gledam ko je na RTS-u gost. I onda sam shvatio da su na jedan put u Srbiji dozvoljeni ljudi koji misle srpski. Vidio sam da su te promjene postepene, spore, ali da rastu. I onda sam počeo mijenjati svoj stav. Znači, malo po malo, gledajući oko sebe. I sad gledajte, moj otac je jedan ovako čovjek koji voli razmišljati o životu i promišljati. Jedan doktor, ne jedan najbolji doktor u Hrvatskoj, jedan moj prijatelj, on kaže, tvoj otac može tako razmišljati i promišljati o životu, jer mu je tvoja majka stvorila ambijent u kojem on ne mora previše raditi i može razmišljati. Ko je stvorio ambijent unazad 10 godina da Srbija ima lijepe stadione, a Hrvatska, koja je svjetska velesila, nogometu nema? Šta je s Maksimom? Je to postoji? Raspada se. To je najružniji stadion Evrope. Sad su napravili dogovor da grade novi stadion. Grade sad i u Rijeci novi stadion, ali u ovom trenutku nema. Sjetimo se, kad se gleda da li je država ozbiljna ili nije, u vrijeme krize. Još Hrvatska ima takve uspehe u fudbalu. Ima. Dva treća mjesta, jedno drugo mjesto. Tako je. Ali da vam kažem, apsolutno. Ovako, to ima, sad da ne ulazimo, tičemo predaleko zašto je to tako, ima to u antropologiji, psihologiji, sociologiji razloga. Međutim, što je meni tu interesantno? Pazite, kad je kriza, onda se vidi da li je neko jak ili nije. Je li bila kriza oko korone? Ja šetam Knezom i čujem hrvatski naglasak ovdje, ljudi došli primiti vakcinu iz Evropske unije, iz Hrvatske. Je li kriza bila ova sad rat u Ukrajini? Koja zemlja jedina nije uvela sankcije? Ja vidim samo jednu zemlju koja nije uvela sankcije. Čak i Orbanova Mađarska je morala, koliko god se mi divimo Orbanu. Znači, pričamo o tome da je neko stvorio ambijent. Evo, pogledajte ove mlade ljude, lijepe, pa nema tome meka moć Srbije, to nema niko. I pogledajte sad ovo, 5 zagrebačkih arena puni srpska pjevačica, rekord svih rekorda. Znači, ko je stvorio ambijent da su srpske serije, srpski filmovi, konačno su srpski, da imamo pjevača, da imamo uspjeha u sportu? Koliko Srbija nije bila na Evropskom prvenstvu? 20 godina. To vam je sve pokazatelj stanj 24. Od 2000. godine nije bila, Savo Milošević i tako dalje, kad je bila ona ekipa. Znači, i mi sad vidimo da Srbija na svim poljima ide naprijed. To nije onoliko koliko bi ja htio, koliko bi vi htjeli. Uvijek to može brže. Međutim, šta je alternativa? Sjetimo se kako je Srbija izgledala. Ja sam došao u taj danas Beograd na vodi, vozio sam bicikl. Čopor pasa i jurio za mnom. Znači, tako je to izgledalo tamo. Da ne kažem, ja dođem, nisam dugo bio u Mirjevu, tamo sam nekad živio, znači periferija. U Mirjevu je sad nova stanica autobusa. Nekad je nije bilo. To su sve sitne stvari. Jednom ja sjedim u Loznici. U Mirjevu će metro. I sad sjedim ja u Loznici. Sjedim u Loznici i kažu meni 100 kranova, kad sam bio pred jednu godinu, dvije, u Loznici u tom trenutku. Kragujevac, Novi Sad. Znači, to su sve stvari koje su činjenice. Ne znam zašto navijat ni za jednu ni za drugu stranu. Ja kao neko koji sam čitao svoj život i sve izgubio, ja sam više volio držati predavanje u Zagrebu nego u Beogradu. Meni su u Zagrebu predavali, u Beogradu mi nikad nisu dali. Ja vam kažem, kao neko koje svoj život žrtvovao iz ljubavi prema Srbima, da je opasno da se sad ulazi u eksperimente, u nekakve promjene, u nekakve fanatike za nesenjake ili ove nacionalne koji nemaju. Ako nema osjećaj za naciju, kako da vodi naciju? Pa to je praktično oksimoron. I prema tome, mislim da imate iskustvo Zagreba, imate iskustvo kad su takvi došli na vlast i ne treba previše razmišljati onda kako se ponijeti prema toj opciji. A kažem, ova druga, koliko god mi je simpatična, nije to ozbiljna opcija. Filipe,
Veka je bila opasnost da se krizno žarište premesti ponovo na Balkan. Govorilo se da, eto, Kurti pokušava na sve načine Srbiju da uvuče u sukob s NATO-om, da isprovocira neke sukobe. Međunarodne prilike praktično Srbiji vezuju ruke i mora da balansira, mora da igra na petoparcu, što je osnov spoljne politike Aleksandra Vučića, da kao žongler kroz te opasnosti provede Srbiju. Jeste. Ja bih prvo, pre nego što odgovorim na vaše pitanje, do ovom spisku neobrazovanih dodao još jednu vrlo važnu ličnost koja je zapravo pokrovitelj i našim moramo i hrvatskim možemo, a to je Annalena Baerbock, koja je šef diplomatije Nemačke. Imaju mojte, o njoj već spomenuo. Koja ima ozbiljne rupe u obrazovanju. Njen nemački je nemački koji je na jako niskom nivou. I ona je sada, što je isto vrlo zanimljivo, pre neki dan je bila organizovana u Bundestagu konferencija pod pokroviteljstvom njene stranke, na kojoj su bili učesnici predstavnici ove naše, naših zelenih takozvanih, koja je bila organizovana pod nekim, ne mogu da citiram ime, ali nešto Srbija pred izbore između demokratije i autokratije, nešto u tom fazonu, da oni njih poduče u kakvoj smo mi opasnosti. I to je u jako velikom i ozbiljnom kontrastu sa ovim o čemu je predsjednik Vučić malo pre govorio, o krizi u kojoj se Nemačka trenutno nalazi. A Nemačka se trenutno najviše nalazi u krizi zbog sankcija Rusiji i zbog svog odnosa prema Rusiji. Par primjera ću samo da navedem. Michelin, francuski gigant u proizvodnji guma, svoje fabrike zatvara u Nemačkoj i seli ih u Kinu. Volkswagen je isto u jako lošoj situaciji i koji postoji od 33. najmanje. Ja mislim da kad su Bubu izbacili 38. Da sada otpušta radnike. Prema tome, oni koji ne mare ni za svoju državu, to čak nije već ni pitanje da njih baš briga za nas. Ova sadašnja garnitura vlasti u Nemačkoj je pokazala da ne mari ni za svoju državu. Baš ih briga i za Nemačku. Molim? Baš ih briga i za Nemačku. Baš ih briga i za Nemačku. To jedino mogu protumačiti njihovom obavezom ili željom ili nekom patologijom da ispunjavaju želje čak ne ni Amerike, nego američke duboke države. Ovo ne bi bila želja da je sada u Americi na vlasti Trump, koji je pretio da će isušiti močvaru, ali to, nažalost, nije uspeo. To što oni rade, to je sad očigledno samo interes jedne sile, odnosno njene duboke države. I oni sada našoj opoziciji žele da održe lekciju kako naša zemlja treba da napreduje u budućnosti, ponašajući se verovatno isto tako kao Nemačka. Oni imaju recept kako upropasti vlastitu zemlju. Apsolutno. Ja sam sad pisao čak o tome i naslov teksta mi je bio Nasilje nad Srbijom, a koje se sprovodi po matrici nasilja nad Nemačkom. Jer zaista mislim da ovo što je u poslednjih... Dobro je da radi firma u Rusiji, to sam napisao. Molim? Dobro je da radi Volkswagenova firma u Rusiji. Da, ali pod drugim imenom. Kad si pomenuo tekst... Da. A što se tiče ove situacije, zaista je jako nezgodno. Ja ću napraviti poređenje Srbije na međunarodnoj sceni sa njenim odnosom sa Evropskom unijom na dva primjera. Jedan primjer je Island, koji je bio započeo proces evropskih integracija i išao je tim putem sve do jednog trenutka kada je odjednom odustao. I Islandu se ništa nije desilo. Tu čak nije bilo nikakve pretnje da će trgovina biti prekinuta, da će biti bilo kakvih sankcija, ništa. Island je prekinuo svoj put u Evropsku uniju, Evropska unija je to onako viteški podnela i njihovi odnosi su nastavljeni istim intenzitetom, na isti način. Jedina pretnja koju danas Island ima je ovaj vulkan koji da li će da... Niko neće da kažnjava Island, a svi bi kažnjavali Srbiju i to tako već polave. Tu dolazimo do ovog drugog primjera koji je meni jako rečit, a to je Ukrajina, koja kada je jednim okom pogledala prema Rusiji i koja je u situaciji
dosta beznadežno, jer se u oktobru 2013. našlo na ivici bankrota za izlazak koji je trebalo 20 milijardi evra. Od Evropske unije dobila 690 miliona, a od Rusije je ponuđeno bezuslovno 15 milijardi. I naravno da je Kijev u nemogućoj situaciji prihvatio tu pomoć koju je isključivalo potpisivanje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju koji je tada neposredno trebalo da bude potpisan neposredno posle toga. I to je dovelo do prekida njihovog evropskog puta. Čekaj, nudili su im 600 miliona da spasu zemlju. A sad su im ponudili nekoliko stotina milijardi da unište zemlju, da uparam parčad. Ima ona priča sa bivšom Jugoslavijom da je bilo ponuđeno šest, da je traženo 6 milijardi tada maraka ili dolara, nisam siguran. Eki, a to je kao evri sad. I da je Evropska unija to odbila. Skupo je. A posle toga su sve države nastale od bivše Jugoslavije mnogo, mnogo više zadužene. Odbila je to zato što su smatrali da Jugoslavija, tadašnja SFRJ, ne može da podnese tu visinu duga, ali eto, države koje su nastale posle toga sve mogu da podnesu mnogo, mnogo veći dug. Znači, cilj je bio rasturanje države, definitivno. Dakle, Ukrajina se našla u tom problemu i izbio je Majdan, izbila je revolucija i sve je otišlo. A evo ovde su tražili... Rusije su nudili 18 milijardi, i još 5 milijardi kroz popuste. Koliko ja znam, 15 milijardi oni su izabrali, sada. Oni su izabrali evropski put. Ja to ne govorim da bi pravio analogije i znamo kako se to završava. Dakle, meni je potpuno jasno iz ova dva primera na kakvoj ivici žileta Beograd danas igra. I koliko je zaista teško na tom tankom terenu ići, a ne poseći se. Ako ja samo mogu dve reči da malo unesemo živosti i drugačijih stavova, ja sam upoznao, mislim da sam tri puta razgovarao sa Annalenom Baerbock duže. Više puta sam je sretao, ali tri puta sam imao duži razgovor sa njom. Ja ne mislim da je ona neobrazovana, da je ona glupa, nije dovoljno pametna. Naprotiv, mislim da je talentovana. Mislim da razume politiku, ali je Filip za jednu stvar sasvim u pravu. Plašim se da oni žive svi u nekom svom svetu u kojem neće da vide u potpunosti realnost. Naravno, naša pozicija je potpuno drugačija u odnosu na Island. Island je kao američka država. I nećete verovati, sad ću jedan detalj da vam otkrijem. Nemci su bili ti koji su izvršili pritisak na Island kada je trebalo da se krene u proceduru za prijem Kosova u Savet Evrope. Mi smo razgovarali sa premijerkom Islanda, ona je žena rekla proceduralno sve ste u pravu, ali je bila po tolikim pritiskom i bila je toliko fair da je pozvala kada se to zove i rekla ja ne mogu da izdržim ovaj pritisak, to je za moju zemlju nemoguće i ja ću da se priključim ovoj strani. Mi nemamo šta ni da zamerimo. Ja sam je ponovo sasreo u Granadi, mislim u Granadi ili nije ni važno, i ponovo razgovarao sa njima i rekao, mi to razumemo. Zašto sam ovo sve krenuo da pričam? Zato što danas, posle Švedske i Finske i ulaskom u NATO, formalno ili će biti ili ovako ili onako, svejedno iskazali su želju i jasno stavili gde su, kao i Norveška, koja je deo NATO, a nije Evropske unije. Čak ni Švajcarska nije više neutralna. Ni Švajcarska više nije neutralna. Oni su sad podelili sve drugačije. Srbija je jednu stvar uspela. Mi se nalazimo na evropskom putu i za nas je to... Ja, verovatno će Filip i Milorad da se naljute na mene. Ja nisam siguran da bih poverovao u tih 15, 18, 20 milijardi i neću da govorim dalje zato što imam mnogo iskustava i ne moram da pričam o tome koga volim, koga ne volim. Moj posao je da učestvujem u vođenju zemlje i da budem što je moguće više nepristrasan. Ali sa druge strane, oni koji tobož daju ogromnu pomoć Ukrajini, daju joj ne zato što stvarno pomažu Ukrajini, već zato što gledaju da pomognu sebi i da nanesu što veće gubitke Rusiji. A sa druge strane, Srbija je danas jedina možda zemlja u ovom delu Evrope svakako
možda i u celoj Evropi, koja može da bude na evropskom putu i koja sebi dala za pravo da vodi nezavisnu i slobodarsku spoljnu politiku. Da sami donosimo odluke kako ćemo da se izjasnimo po pitanju jedne deklaracije, druge deklaracije, jer pošto ljudi kada slušaju to o sankcijama, to je na dnevnom nivou, da li prihvatate ovu deklaraciju ili onu deklaraciju. Bilo ih je do sada 60 i ne znam koliko, a svaka deklaracija nosila neke nove sankcije. Mi se ni jednoj nismo priključili. Ne zbog toga što glorifikujemo Ruse ili ne znam šta, već zbog toga što smo se trudili da imamo svoje interese. E sad, Filip je za jednu stvar veoma u pravu. Moćne evropske zemlje, Holandija, Nemačka, ekonomski najmoćnije, ekonomski najsnažnije, dobrim delom su nastale na niskoj ceni ruskih energenata. Pa ceo Rotterdam, luka, najmoćnija i najveća u Evropi, u Hamburgu da ne govorim, o Basfu, pošto sam tamo bio, nedaleko od Mannheima, kada sam razgovarao sa Helmutom Kohlom. To je centar hemijske industrije. To je centar hemijske industrije gotovo celog sveta, Evrope, evroazijskog kontinenta svakako. I upozoravao ih je CEO Basfa, što mi ne pogrešno govorimo BASF-a ili kako već, ali Basfa, dakle, šta će se dogoditi, niko nije želeo da ga sluša. Kada su krenuli da progoni Šredera i mnoge druge. A za nas je to problem. Neki se tome raduju, možda bi se Filip tome radovao, ja ne mogu tome da se radujem, zato što kad oni kašlju ekonomski, tog trenutka mi imamo upalu pluća. Ili možda mi, drugi delovi tela su nam bolji i zdraviji i trudimo se to uradimo, ali da se oni malo oporave, kod nas bi ekonomija procvetala. Tako da su nam tu, kako bih vam rekao, ponekad između emocija i onoga što je racionalni pristup, onoga što je racionalni pristup rešavanju stvari, morate da imate tu razliku. Da je situacija laka, nije laka. A da ja razumem u potpunosti nemačku spoljnu politiku i kao predsednik moram da kažem da ne razumem. I ne razumem posebno to što rade u odnosu između Prištine i Beograda, ali da moram da to uvažavam kao činjenicu, činjenicu i tešku činjenicu po nas, da to moram. Filip ne mora. Na koji način, da, ja imam tu slobodu i da potpuno razumem razliku između vas i mene u tom delu. Ali moram da kažem da se ne bih, uopšte se ne radujem propasti Evrope ili Nemačke, bilo Holandije, koje pritom tu važnu ulogu imaju i dijamanti na koje je poslednje su uvedene sankcije Rusiji. Holandija je toliko moćna da zbog Antverpena... Belgija je tražila u prvom onom paketu i u drugom paketu sankcija, tražili su da se izuzme trgovina dijamanata sa Rusijom, zašto Rusi imaju mnogo tajkuna, bogatih ljudi koji su slali u Antverpen ili ovamo u Holandiju, u Eindhoven, dakle, da idu da kupuju te, da idu da kupuju... Tako da dijamanti tu imaju zaista važno. Ali pritom treba zapaziti to zaista. Belgija i Holandija koji prave veliki novac na dijamantima su imale veću moć da spreče sankcije na dijamante, ali Nemačka nije imala mogućnost da spreče sankcije na naftu. Što danas vidimo da će Mađarska možda uspeti. Sijarto je danas najavio da Mađarska će staviti veto na 12. paket sankcija ukoliko im se ne omogući da nastave da prodaju derivate proizvedene od ruske nafte Hrvatskoj i Češkoj. Samo što će ova sednica Evropskog saveta biti, gosti vaši to bolje znaju nego ja, ovo će biti možda najzanimljivija sednica. Mi ćemo se bavimo našim izborima, nećemo imati vremena za to. Inače se površno bavimo. Površnost je nešto što nas neretko opterećuje kao naciju i kao zemlju. Ali će to biti najzanimljivija sednica Evropskog saveta ikada, čini mi se. Zbog svih odluka koje je potrebno da se donesu. Hoće biti neke pretnje Srbije, evo, najavljuju se na... Pa dobro, to će biti, pa će biti, ali kao što ste videli, ja sam vam obećao da neće biti dok sam... Sankcija. Mogu, pa da neće biti... Ispratili su te svi uplašeno u Granadu, očekivali su smaknuće posle Banjske, međutim, evo, vratit ću se. Tada nisam spavao danima. Danima nisam spavao i to su bila ta noć pred summit u Granadi. Kada sam stigao u Granadu mi je jedna od tri najteže noći u poslednjih 10 godina. Jedna od tih noći je bila Banjska. Još jednu neću da kažem. Ali tebi prete već 10... Bukvalno nisam minut zaspao. 10 godina ti prete Majdanom.
očigledno da razne političke snage nemaju poverenje u glasanje naroda, izbjegavaju izbore, jedva su i u ove izbore ušli, govorili su, te kad su naterani, govorili su da će oni da naprave demonstracije protiv izbora. Jer Vučić... Dok im neko preko noći nije promenio mišljenje, rekao sad, se, čekaj, sad recite da ste za izbore. Ne, ali dobro, oni imaju, ne, ovi su promenili mišljenje, naravno, rekli su im sad da promeni mišljenje i promenili su mišljenje samo o tome, nego i mnogo čemu, osim stranog faktora, ajde da budemo neodređeni. Ali ovdje je reč da, one, da njima, tim demokratskim zemljama, i ne trebaju izbori. Jer mi vidimo, recimo konkretno u Nemačkoj, da vladar sa 14 ili 16% poverenja. Nijedan kancelar da vladajuća nije imao ovako malo. Da vladajuća socijaldemokratska stranka ima 14, a da ima, da ima sam kancelar ima 16. Dakle, oni vladaju nelegitimno. To je inače Aleksandar uveo, to je poznat, naravno, ta razlika legitimiteta i legaliteta, to obodno ljudi često brkaju, on to zna precizno i da ovo je taj legalitet. Ovdje legitimitet, to je nelegitimno. To su istraživanja do kojih oni drže, na osnovu kojih idu na izbore, koji su zvanična istraživanja, ne ova koja objavljuju se u Beogradu svaki dan i tako dalje. Drugo, ja razumem tu razliku, jednostavno Aleksandar kao predsjednik Republike ima odgovornost da odgovorno o tom razmišlja i ne može da, da razmišlja o tome slobodno s obzirom da ga funkcija je odgovoran i da ga funkcija ograničava, kao što ne može da govori ni detalje. Mi detalje saznajemo o međunarodnim sporazumima i ugovorima po 100 godina kasnije i tako dalje, kako smo znali iz Srbije. Saznali smo za načrtanije koliko godina da je postalo. Države vode koje su pametne vode i deklarisanu politiku i tako dalje i tako dalje. Ali ja ne mogu kod ovih objektivne analize da se vratim na Filipa, ja imam i stepen zluradosti. To sebi dozvoljava. Pored objektivne analize. Izvini, oni su izabrali da idu u recesiju. Izabrali su jednostavno. Zbog toga što su imali, njihov rast je bio na nivou jeftinih energenata i povoljnih energenata, novog tržišta u Rusiji i Kini. Niko njih nije naterao. Ne govorim ja o Americi, to je deo Zapada jedinstven. Oni su to izabrali. Ja nemam razloga da ljude koji imaju interese da nama prave nevolje i nesreće, veće ili manje, možemo to zvati i ovako i onako, neprilike. Možemo paziti na rečnik u pristupu predsjednika Republike, naravno, bez obzira što ja njega poznajem i znam jako dugo i to je druga stvar, ali on mora, ali to su, oni su to izabrali. To je njihov izbor. I oni su u tom izboru i stradaju. Imaju probleme koje imaju. Ja ne mogu da taj to element, da iskreno, pošto razgovara ovako, gledam kritički, naravno, u principu mi je žao ljudi uvek koji pate ili nešto plaćaju skuplje, ali to je, ali imam i ovaj element. Drugo, oni govore, to je sad stalno neka autoritarna vlast. Sad padi, to je sad zanimljivo. U populističkim autoritarnim režimima postoji vlast koja ima 60% i tako dalje, a u režimima koji su demokratski, vladar sa 14 ili 16%. To je što nije u redu s pojmom ni aparatom. To su sumnjivi režimi koji imaju podršku naroda. I najveći napadi na Srbiju su zatvoreni. Ovo je režim demokratski, sa razvijenim demokratskim institucijama, vlada nekom koalicijom koja je potpuno, inače, u suštini neprincipijelna, sa dugo već sa 14, 16 ili 18% vlasti. To se zove semafor. I one su sad bile demokratije. A mi smo populistički ili autoritarni ili ne znam šta, a na osnovu svakog istraživanja i najgoreg, ta stranka koja vlada ima 42, 45, 42 u koaliciji, 50, nikad bez te većine ne može. Ali tu postoji još jedan nivo. To je da u tim sjajnim demokratijama oni žele da zabrane svoje najveće političke rivale. U Nemačkoj to trenutno AfD koji jača i koji je već jači nego praktično. Skoro, tu su. Koliko i ova koalicija otprilike imaju procenat, hoće da ih zabrane jer su previše desno. U Americi hoće da zabrane, da zatvore, da uhapse Trumpa. Oni su jako daleko od nacista. Pa pazi, oni... to sa nacizmom i sa revizijom, da ne pričamo o tim stvarima sad to, da predaleko ne odemo od toga svega. Ali to, i sad ti imaš jedan narod koji nije ni Island, naravno,
koji zove Srbija. I to su sasvim različite sudbine. Njima preti opasnost od vulkana, a nama preti od stabilnih interesa koji su protiv nas. I imamo jednu potpuno jasnu, sabornu situaciju kad govorimo o ovim procentima. Da imate da Srbija bude neutralna i suverena. Da ne uđe u NATO. Da ne da deo svoje teritorije, da priznaje Kosovo, da vodi računa na Republici Srpskoj, da ne uvede sankcije Rusiji i svi postoci koji postoje su 80, 90, 75. I da ima jedan racionalni evroskepticizam, ako to tako može da se kaže, ili da nema eurofaratizma i da se ne koristi element geografije. Znate, kad neko kaže, mi smo geografski u Evropi, pa mi kad su bili Turci ovde, tih 300 godina ili 400, nisu bili 500, mi smo takođe bili deo Evrope, a geografski. A smo pripadi nekom svetu, nekoj Otomanskoj imperiji ili nečemu, nekom svetu drugom koji je bio. To su, i oko toga postoji sabornost. Ovi izbori su bila prilika da se ta sabornost ostvari. Uz neke još vrednosti, da ne pominjem i Srpsku pravoslavnu crkvu u svemu tome i da ne pominjem brigu o svim Srbima i u Crnoj Gori, naravno, i tako dalje. Znači, mi smo imali tu priliku i ta prilika nekome smeta. I sad, razlike koje postoje među nama, ja imam strašno razumevanje za razlike razumevanja, neodobravanja, naravno, ali ne volim kad su uvezene razlike. Kad ti meni uvezeš razlike, ideš sa uvezenim razlikama i kad ti oko ovih sabornih stvari koje sam pobrojao, možemo dodati još neku, ali sa kojoj sam pobrojao, imaš većinu, nigde nemaš ispod 70%, 90%. Ne samo Rusija, ne sankcije Rusiji. Ne gledaš neki otvoren svet, to je neka alternativa, pomeraju se istorijske stvari, otvara se BRICS. Kad imaš tu situaciju, mi je zabrljamo na neki način. Mi je ne zabrljamo magistralno, nego zamaglimo taj problem i imamo na političkoj sceni u toj 20% tih koji ne prihvataju odgovornosti, imamo jednu buku bez mržnju i sukobe koji zamagle osnovne elemente sabornosti ovog naroda, umjesto da se unutar toga tražimo ko je garant tih da će očuvati te vrednosti. Ali ne samo garant na rečima, nego garant po onom što je učinjeno, što je već učinjeno. Jer ove principe niko nije narušio, ove stvari koje sam pobrojao. Dakle, podrazumeva se da sam ja, naravno, uz te vrednosti, kad govorim. Ali svejedno i da nisam, ja bih ih morao registrovati. Jer su one većinske. I onda imamo jednu problemu, jednu priliku za neko jedinstvo, ili kažem sabornost, bolja reč, i tako dalje, oko tih elemenata, da bude, što bi rekli Hrvati, neprijeporno ili tako dalje, da bude nesumnjivo. Mi smo navukli neke izmaglice, tu čuda, i imamo izrikom ljude koji ne prihvataju neke od tih vrednosti ili izbegavaju da se o njima izjasne. A sigurno da Srbi kad imaju taj većinu i traže... Da i Kosovo... sankcije Rusije, o tome ćemo kad srušimo Vučića. Ne interesuje nas to. Pa ne, to je najbolje sad, to je stvarno argument neviđen. Ajde, vidjet ćemo. Kaže, prvo da srušimo Vučića, pa onda podelimo funkcije, pa ćemo onda razmišljati. To sad treba biti već previše lakoveran i previše zaludan. A onda sve to se svede na kraju na Vučić i anti-Vučić. Sve se svede na kraju. Mi više nemamo prilike u raspravama. Ja sam sa zanimanjem pratio ovo što se dešava u Zagrebu i tako dalje i u Hrvatskoj. Ja od toga mnogo stvari ne znam. Mislim, jednostavno volim to da to saznam nešto od toga. Ali ti si, tražiš garanta za ovo da se ove vrednosti očuvaju. Čekaj, ovi koji se bore da čist vazduh ne daju ni đubre da izbaca. Da idemo, imam ja, ne mora oko đubreta biti. Nisam ja nekritički, imam ja primetbe recimo na Beograd, recimo meni je žao što ja znam da je to Aleksandar bio obećavao se ne gradi na Obilićevom vencu Narodna biblioteka, on zašto se zalagao. A dobro, to ćemo da radimo, sa pištolom smo... Da, pa znam da... Sa pištolom smo o tome razgovarali, ali to je samo oko toga
stvarno se toliko toga gradi u Beogradu i odvratno mi je zato što je kampanja, pa da sad o tome pričam i neću. Ali što se Narodne biblioteke tiče, tu imamo bezbroj problema. Bezbroj problema jer tu moramo da rešimo sve konačno i sa Srpskom crkvom. Jer tu je bila molba patrijarha Irineja, kao što znate, da bude urađena dodatak patrijaršijski i sveukupno biblioteka Srpske crkve. Pa smo onda mi rešili da idemo na ono što bi rekao bilo istorijsko nasleđe i istorijska pravda da se na tom mestu izgradi. Ali onda su došli drugi problemi oko planova jednih, drugih, trećih i da ne objašnjavamo sve molim. Ali ćemo rešiti to. I danas sam bio i u Stupici. Danas sam bio i u Stupici. Stupica koliko godina ne radi. Pa sam usput pitao ljude, mi smo nekad nazivali Jugoslovensko dramsko pozorište Jugodrp. Dakle, pa pitam kakvo vam je stanje sa opremom. Hajde, obnovimo i to. I sad napisali smo mi u zvaničnom saopštenju da će to da bude 10-12 miliona evra. Neće, biti to 22 miliona evra. I za sve to tako ide, nego što za sve to je potrebno vreme. I sad kad pogledate bolnice od Kliničkog centra Srbije, Kliničkog centra Niša, potpuno novi izgrađeni, pa sad Vranje, dve faze, samo još dečije odeljenje ostalo da bude završeno. Leskovac, potpuno suštinski nova bolnica i novi blok i potpuna rekonstrukcija starog. Prokuplje, velelepni zdravstveni centar, 35.000 kvadrata. Dakle, od Loznice do Kikinde, na svakom mestu je nešto, Klinički centar Vojvodine, sa potpuno novim delom. A imali da nismo? Pa nismo još stigli. Od Visokog Stefana u Smederevskoj Palanci do Jagodine, do mnogih drugih mesta. Ne možeš sve da stigneš, nije realno. Ali, da li je bilo da se nekada toliko gradilo? Nije bilo i to nam je omogućavalo ova stopa rasta. I ovo što smo uspevali, ljudi me pitaju, jel imaš ti primedbe na, ne znam, ruski gaz? Nemam primedbe na ruski gaz. Imamo korektnu cenu, sve funkcioniše, nemam nikakve primedbe. Imaš li primedbe na, ne znam šta drugo? Nemam. I to smo mi obezbedili i sve ide dobro. Mi danas imamo, niko i ne pita, imamo 700, skoro 700 miliona kubnih metara gasa u rezervi. To smo velikodušno prepustili u Srbiji. Šta smo? Ne, sve probleme smo prepustili Vučić. Velikodušno, hoću da meni Mariće malo, velikodušno smo te rešavanje tih problema. To tebe nek boli glava oko to. I govorimo uzvišenim, razumeš? Mi se bavimo pametarnim stvarima. Ti ovo se pozabavi ovim stvarima koje govoriš, a mi vidiš pričamo. Ne, ja bih mogao, da hoću da vam pomognem, mogao bih da vam kažem Filipu i tebi, Milorade. Milorade, ja smo, on se ne ljuti, dugo godina se poznajemo, pa nismo na vi. Da. I nadam se da se... Ne su pozoravali, kaže, reci na vi, rekao, maće mi se ti, pa onda će biti komplikovano. Na ti vi. Ali smo, ja bih njima mogao sad da kažem, kada je bio nešto što bi oni svakako voljeli da čuju, kada je bio Šejh Muhamed, kog smatram izuzetno ozbiljnim čovekom, velikim igračem na svetskoj sceni, ja sam mali. I mi smo mali u odnosu na njih. Nije to samo broj stanovnika, već i finansijska moć, i vojna moć, i sve drugo. On je veliki, mnogo veliki. Ali on je izuzetno mudar čovek. On je došao kod mene i sedeli smo u nekoj kafani tamo u Rakovici s pogledom na Košutnjak, ne znam, ne mogu tačno imena setim, i lepo su nas ljudi dočekali. I sad sedimo 3 sata, a on posle mene ide kod Putina. I on mene pita, koliko ti sin ima godine? Ja kažem, pa jedan mi sin ima 25, drugi 6. On kaže, ne, pitam te za malog. Ja kažem, pa znam, ali pre neki dan si mu čestitao rođendan. Mene si pozvao. On kaže, znam, nego koliko tačno je? 6. I nastavi priča o Bog zna čemu, krastavcu koji jede kako je odličan, paradajzu nije važno. Prošlo 20 minuta, tu delegacija, nas je 20 tu, otprilike. Ja pitam Sinišu malo, gurkam ga ovako, šta je bre, šta je hteo? On, da te pitam, koliko ti godina ima mali sin? 6 godina. Ne razumem, u čemu fazom, kaži me. Pitao i treći put. A onda je rekao, sad ću ti kažem zašto sam te pitao. 3,5 sata je ostao na ručku. Raga, ajde, reci mi konačno. Kaže, a vidiš, ja od tebe tražim da ti ne razmišljaš da ćeš da budeš na vlasti još 4-5 ili ako ti budeš želao još 10 godina. Pošto ovi neće moći da te pobjede,
tražimo tebe da ne razmišljaš na taj način. Ništa nećeš moći da sagledaš. Ja kažem, dobro, prijatelju, reci mi šta hoćeš. Kaže, aj pogledaj za 20 godina kada ti mali sin bude imao 26 godina. Razmisli gde hoćeš da živi. I sad ja one floskule da živi pristojnim životom, što su političari naučili one gluposti životom dostojnim čoveka i tralalala, sve to. A on meni kaže, ne pitam te to, hoćeš li da živi u Evropi koja će tada da bude na 7-8% ukupnog svetskog BDP-a ili da živi u nekoj novoj organizaciji koja će da ima 40 ili 50% svetskog BDP-a. Ja kažem, ti misliš verovatno na BRICS, ali ne znam kakve to veze ima sa tobom. I on meni kaže, pa ja sam rešio da mi uđemo u BRICS. Ja kažem, ali naravno to ljudima, posebno u Srbiji, zvuči primamljivo. To nije tako jednostavno i oni nemaju taj stepen jedinstva kakav postoji, niti to postoje ni zajednički organi, ni zajedničke institucije, niti postoji zajednička valuta i tako dalje. Međutim, slušao sam ga posle toga sat vremena još. On je s ogromnim entuzijazmom i izuzetnom ambicijom tome pristupio, znajući koliko je mudar čovek, znajući koliko je ozbiljan i posvećen, vredan i znajući da ima najbolje obaveštajne podatke na svetu. Ja od tada svakoga dana razmišljam o tome. Svakoga dana. Ne postoji ni jedan dan. Dosivić, ovo što si pričao već, ja sam to čuo, javno si govorio, ne prijatno. Ne sasvim javno, ali smo deo i toga privatno razgovarali, pa sam ti to rekao. Detalje. Svakoga dana o tome razmišljam. Ali ja znam u ovom trenutku zašto je potreban, zbog čega sve je potreban evropski put Srbiji i to u ovom trenutku nije moguća opcija za nas. Ma kako i ma koliko primamljivo zvučala ljudima, a ne bih da ulazim u detalje. I kao što vidite, otvoreno o tome govorim. Ali da li će se menjati stvari u svetu i mnogo brže nego što mi to vidimo i nego što mislimo? Nema nikakve sumnje. Ja zato se i plašim narednih godinu dana. Narednih godinu dana. Sve posle toga vidim bukvalno blistavu budućnost. Blistavu. Nema u politici i u životu ništa blistavo, preterano, ali u poređenju sa svim što smo imali, da. I upravo sa tim, i to kad govorimo o Expu i o svemu drugom što mnogi ljudi podcenjuju, mi ćemo to da iskoristimo kao veliku promociju za Srbiju, kao što su Emirati iskoristili ovaj COP. Ove godine to je bila dominacija, prezentacija moći, gde nema ko nije došao, a Putina su doveli dan ili dva posle toga. Znači, ceo svet je došao, svi se poklonili, pričali su po 3 minuta svi o klimi, kako napuste, to više niko o klimi nije pričao, svi su pričali o ratovima i o parama. A ovo što je bilo zvanično, bilo je o klimi. Tako da, to će za nas biti velika prilika, ali nam je zato potrebno da se nekako iščupamo, da prođemo kroz sve zamke. Nećemo moći neokrznuto, ali bez težih posledica. Ako to uspemo, onda vidim izuzetnu budućnost za našu zemlju i vidim da najbolje vreme sam dolazio. Hvala. Ali, malo deca. Oni su, da hoće naši ljudi da me uzmete kad me sad smene, da vam budem negde pomoćnik u pisanju stvari za spoljnu politiku. Obratite pažnju kako oni nađu Penga, koji je jedan strašno talentovan momak koji radi u Emiratima, kineskog je porekla, koji govori kako su se odlučili za američku opremu. Jer moraju da plate cenu, naravno, na toj strani. A onda pitate, a gde će da prodaju proizvode koje prave tom novom opremom? Kina. Kina i Indija. I oni s vremena na vreme moraju da urade nešto za Amerikance. On ode u Italiju i da pokaže pred Giorgio Meloni, evo, 100 miliona evra za migrante i za sve druge. Sve što je potrebno se podmiri da bi sačuvao mir, da bi sačuvao bok sa te zapadne strane,
a strateški gleda na ovu stranu. On to može, mi to ne možemo. Mi nemamo tu snagu, mi nemamo toliko ni moći, ni snage, ni novca, ni svega drugog. Jednostavno nismo u toj poziciji. Ali da li možemo da pratimo šta je to što se dešava, da gledamo i da vidimo? Da vam kažem, dolazi sad Manchester za dva dana u Beograd. Jer imam miting u Novom Sadu, ja ne mogu da stignem na miting u Novom Sadu. Ne znam kako ću da stignem na miting, jer moram da ugostim predsednika, koji je najbliži saradnik i šejka Mansura i šejka Muhameda, to je naš drug Haldun. Beskrajnu moć ima, 3-4 preduzeća, najveće njihova se vrte tamo. Ali vi to uvek naučite od njih. Oni su ljudi, prijatelji ove zemlje i uvek možete da naučite važne stvari. I šta će se zbiva u zalivu, šta će se zbiva u zalivu, šta će se zbiva između Izraela i Palestinaca, šta će da se zbiva na svetskoj sceni, ali oni svi danas znaju, ne govorim o Arapima, već o svima drugima, na ovom klimatskom samitu sam video, vide da Rusiju ne možete da pobedite ratom. I to sada menja drastično sve. To sada menja... Ni mirom, ni ratom. Za mir nisam siguran, a za rat sam siguran. Da kroz mirovne razgovore uništenju se bolje pripremili, bili, bolje su se pripremili za sankcije nego za rat. Za sankcije su se imaju na Bjulinu Rusi, koja je napravila čudesne rezultate. Čudesne rezultate. Ja ne mislim da oni nisu oštećeni, mislim da su veoma oštećeni sankcijama, mislim da su teško oštećeni i neću ja da govorim o tome, nije moje, jer ovi sa Zapada nisu u stanju da to vide i da objasne. Ja jesam i zato ćutim. Ćutim, nije to moj posao, jer nismo mi uvodili sankcije. Srbima koji se prave da to ne vide i koji neće da vide, neću ništa da govorim, neka uživaju u tome. Oštećeni, pa bile bi... Što se tiče ovog drugog, naravno su oštećeni sankcije, ali Nabiulina je obavila, ona je guverner Centralne banke Ruske Federacije. Obavila je genijalan posao i ja sam video koliko je Putinu stalo do nje, jer on je izvršio jednu prezentaciju moći predamnom tamo 25. novembra, dva i po meseca pre nego što će da izbije rat, kada sam ja već rekao svojim saradnicima da to očekujem, iako mi on to nije rekao. Ali smo tada prvi put pričali 3-4 minuta Ukrajini, a svaki put ranije on pričao po 45 minuta Ukrajini. Ali jedino Nabiulina mu se nije javila na prvi poziv. Svi ostali su se, jer ima neki specijalni telefon, pricne jedno dugme, oni se jave odmah s druge strane, jedno dugme ovde, Bog će znati, to je on onako. I baš je bilo zanimljivo kako je to predavnom radio. Ali ona se nije odmah javila, verovatno je nešto bila zauzeta. Video sam da je nije zamerio. Video sam da je izuzetno cenio i moram da priznam, svaka čast izvanredan posao je obavila. To je veliko umeće šta je ona uspela da uradi, da ne dođe do kolapsa ruske domaće valute, da stepen zaduženosti, bez obzira što za njih nema jeftinih para, ostane veoma, veoma nizak spoljni dug. Samo kažete kapa dole. Nema tu... Filozofije. Šta ne čeka iduće godine? Ti si govorio da su... Zanimljiviji je Goran i meni zanimljivije Gorana da slušam nego da ja pričam. Ali govori se da... Da ja zamolim Milomire. Ozbiljan sam. I Goran i Filip i Milorad. E sad, kako vi ocenjujem? Možda ti u Zagrebu čitaš zagrebačku štampu i oni su Vučića već smenili uz pomoć ovih što su... Već jedno 12 puta. Da, pa ja nekad nađem i u riječima tamo njihovih analitičara, u stvari tekstove koji su pisani ovdje. I se pišu ti tekstovi u Beogradu i u Zagrebu. Evo, imali ste recimo čovjeka, analitičara, Peti dan, Hrvatska televizija, Mustić, i onda je to postalo viralno, dijelilo se po svim društvenim mrežama i ja sam vidio da on jednostavno ne može toliko dobro poznavati situaciju u Srbiji, nego da je to njemu ovdje napisano i onda mu je prezentirano da to tamo kaže. A onda prenesu kako piše zagrebačka štampa opet. Da, tako, zato što se na taj način oni verificiraju kao i oni to vide i tako dalje. Suština je da ipak je Srbija najvažnija na Balkanu. Šta god mi pričali, Hrvatska je i dalje bogatija od Srbije, bit će još dugo, zato što Hrvatska ima do trećine BDP-a od turizma. Srbija nema more. A zašto Srbija nema more je drugo pitanje, što je jedna od nepravdi, Wilsonove točke i tako dalje, da se sad ne vraćamo. Srbija je to more dva puta oslobađala. Znači, ja živim u gradu kojeg je dva puta oslobodio srpski vojnik. Drugi put, recimo, Petar Drapšin, koji nema, nažalost, ulicu u Rijeci, iako su on i njegovi vojnici ginuli, jer je rijeka bila gotovo neosvojiva sa dva brda,
na jednom su bili Njemci, na drugom je bilo ono što je ostalo od Italijana nakon kapitulacije. I on je izgubio 2500 ljudi da bi uzeo Rijeku. Znači, to su glavno, dominantno bili Srbi, bilo i Dalmatinaca i tako dalje. Znači, Srbi imaju jedno iskustvo da su pomogli Južnim Slovenima dva puta ih prevodili na stranu pobjednika, a da kad god je bio, kad je god bila geopolitička nekakva teška situacija, kao pad Berlinskog zida, kao drugi svjetski rat, onda su ovi pretrčavali na tu drugu stranu. Međutim, danas ljudi se bude i vide neke stvari. Jasno je bilo ljudima, evo recimo uzmite u ovoj ratu u Ukrajini. Vi ste jedino ovdje mogli čuti i jednu i drugu stranu. Imate ljude koji su za NATO i koji su za Rusiju. Gdje u Evropi raspravljaju čovjek koji je za Rusiju i koji je za NATO osim u Srbiji? Ista stvar je bila u koroni oko mjera, ista stvar je bila oko Izraela i Palestine. Imali smo da je bio i muftija i rabin naš koji ovom putom pozdravljam, koji isto je jedan veliki srpski patriota. I još jedan potez koji mi se jako svidio, ovo što je Srbija ugostila Makabi, da dođu, to ljudi ne znaju koliko je to važno geopolitički. To su te finese koje čine razliku. Znači, to je ono što je rekao Valdano kad sam igrao s Maradonom, shvatio sam razliku između srebra i zlata. Jer, gledajte, ono što je i Filip pričao, Srbija je na malom prostoru i sad da li možeš, imaš driblinga, svako može igrati zadnju veznu, svoje poštovanje, ali da li si ti dribler na malom prostoru ili nisi? Znači, jel ja čekam svako godine negdje oko Vidovdana kaže Vučić priznaje Kosovo na Vidovdan. Ja sam dva puta nisam spavao, ali onda treći put više nisam vjerovao. Znači, uvodi sankcije Rusije odmah. Ja čekam da se uvedu sankcije i čekam i sankcija nema. Inače, kad sam već, pošto, evo, da ja privatiziram, samo jednu stvar bih zamolio da pomognete oko nestalih, pošto oko 2000 ljudi u Hrvatskoj, nešto su Srbi, nešto su Hrvati, traže svoje nestale i kao ja, građanin Hrvatske, bih vas zamolio da tu pomognete oko traženja naših nestalih nekako i kroz institucija. Međutim, ako mi hoćemo mir u regionu, evo, ko je otišao u Srebrenicu? Znači, ko je rekao da su i bošnjačke žrtve nama teške, naša braća, nemamo bližih od Bošnjaka. Ja nikad nisam vidio da u Srbiji neko negira i tuđe žrtve. Znači, da li je došao... Pogotovo niko ne negira bošnjačke žrtve. Niko ne negira. Znači, ali koja je to izjava? Pazite. Ja sam gledao tu emisiju. Kaže, Bošnjaci su stradali možda i više nego mi. Ajde mi nađite da je to neko drugi rekao u regionu. Zašto? Ako ti nastupaš sa pozicije, ipak sile, jači si. Jer kako je ranije bilo dok su žuti bili na vlasti? Oni su snishodljivo, onako, manje vrijedno, dođe u Zagreb, izvinjavamo se, mnogo se izvinjavamo. Znači, ne, ti se možeš izvinuti za svoje zločine, za svoje propuste, za svoje grehe, ali sa pozicije moći. A ne sa te pozicije. To me pričam. Znači, Srbija konačno ima ponos. Konačno se neke stvari rade drugčije. Pa evo, spomenuli smo ovdje Kinu, BRICS i tako dalje. Ja sam jedno svoje, baš jedna vaša izjava je bila, rekli ste, to je pitanje za neke druge generacije, za 30 godina. Međutim, priprema je danas. Mi se danas moramo za to pripremiti. Znači, jedno je šta bi mi htjeli, ali danas treba krenuti priprema. I ja sam vidio, to mi je bilo jedno od najljepših dana zadnjih godina, kad Kung Peng, ja obožavam taoizam vam je jedan kineska, to je duhovnost, filozofija, način života, put kroz stvarnost. I sad Kung Peng je u taoizmu jedno čudo. Znači, on štiti one koje voli. A oni su poslali Kung Penga, odnosno Pak Fa, ovdje. On je sletio ovdje. Znači, to je sve simbolika. Znači, isto kao i ovi Arapi. S jedne strane, moraš osigurati bok na zapadu, moraš deklarativno biti na vječnom evropskom putu, ali s druge strane, ja sam vidio da je Srbija bila u Kini, da redovno ide u Kinu. Ja sam vidio da Srbija ima dobre veze sa arapskim svijetom i sa Izraelom. Znači, cijeli svijet se divi Modiju, što balansira između Izraela i Arapa. A Srbija isto tako. Znači, cijeli svijet se divio Titu radi politike nesvrstanih. Jesu ovdje bili nesvrstani. Znači, ovako, ja sam sa puno stvari u Srbiji nezadovoljan. Znači, da sad kad bi nakrenuo na brate, to bi bilo 10 emisija. Međutim, stvar je bila kad bi došla ova ekipa, nesposobna koja nikad ništa nije radila, na vlast, sve te stvari bi ostale ili bi bile još potencirane, a ove dobre ne bi ostale. Čekaj, prednost te ekipe što nije uradila ništa. Tako je. Čak i strani ambasadori kažu, ajde, kako ste vi na Vučića
koji je uradio takve stvari, vi nikad ništa niste radili. Tako je, međutim, oni na nivou cijele Srbije oni šanse nemaju. Znate šta je opasno? Ljudi u gradu kojima je dobro, kad im konobar stavi malo više šećera u makijato i tako dalje, njima propadne dan, oni su vam uvijek najrazmaženiji. Sad oni bi nešto promijenili njemu. I gledam onog repera, ja ga volim srpsko, kaže, ljudima je dosta, čemu je tebi dosta, imaš dobro auto, živiš u dobrom stanu, ideš na ljetovanje, ti toga dosta, ti dosta Maldiva, pa bi sad mijenio, ne znam, išao bi na Bahame. Znači, ljudi koji su razmaženi, oni, gdje je Srbija najjača? Na selu. I to je najvažnije, da Srbija jača svoje selo, da jača pronatalitetnu politiku. Jer ako se Srbi ne rađuje, onda sve ovo propada. Ali ljudi u gradu, pogotovo tu u krugu dvojke, oni su najrazmaženiji, njima nikad nešto ne odgovara. I onda su Zagrebčani, jer gdje je Bandić izgubio? U centru Zagreba. Znači, centar Zagreba, ovi fini, purge i to. Htjeli su, imaju i sad vrište. I sad, kad vide šta su dobili, kad im je jasno, a isto se sprema ovdje u Beogradu, onda se hvataju za glavu. I Srbi bi bili vrlo naivan narod. Ako bi ponovili grešku koju su Hrvati napravili na prošlim izborima. Znači, oni su, ista stvar je bila. Ide kampanja na jednu osobu, jer je lako, zato oni idu ovdje sa jedno 20, ne znaš ko je na toj listi. Lako je personalizirati, ne pretelje onda svim silama po njemu. Tako je bilo sa Bandićem, samo oni njega nisu mogli živog pobjediti nikako, ali nećemo sad u to kako je Bandić završio i tako dalje. Možda je ona Natalija Prica u stvari pobjedila Bandića, ne svi ostali. Ali, znači, oni su krenuli na jednog čovjeka, svi zajedno, obećali su borbu protiv korupcije, čist Zagreb, sve je bilo suprotno. Znači, ako Srbi imaju to iskustvo, ne smiju u Beogradu ponoviti tu grešku. E sad, kako gledaš ti, Filipe, ovdje ljudi se i ponose svojim neznanjem, nekompetentnošću. Evo, vidjeli smo tog Aleksića, znamo kakav je bio đak. On napada srpske akademike, profesore, doktore. On nije opterećen znanjem. Čovjek prazne glave može bilo. Šta je da vidimo taj prilog pa ćemo komentarisati? Kolegama iz opozicije se čini da je ovaj spisak juče i neke ličnosti na tom spisku, recimo poput Nikole Jokića, koga cijela Srbija voli i slavi, da li su ugrozili vaše šanse? Ne, apsolutno ne. Dakle, taj spisak je odgovor na proglasi, to je potpuno jasno. Dakle, oni su tražili način kako da odgovore na to što su se ljudi koji su javne ličnosti, intelektualci i ugledni članovi ovog našeg društva udružili i rekli nećemo više ovo da trpimo, pozivamo ljude da izađu da glasaju. Na tom spisku ima različitih ljudi, neki od njih i ne shvataju značaj izbora i tog njihovog potpisa, to sam potpuno siguran. Druga grupa ima interes, je Srpska napredna stranka, stranka interesa, golih interesa, i treća grupa verovatno ima obaveza nekih prema njima ili ucena ili pritisak ili čega god. Prosto oni ali su to na vi vlasti, kažete i mehanizme. To vi vidite tako. Kako građani dobro. To? Evo, vidjeli smo ovu izjavu. Mogu samo pre Filipa na jedan sekund. Ja nisam ovo video nikada. Ovo je takav bezobrazluk. Da jedan čovjek minornog obrazovanja i znanja. I ovo sam bio veoma pažljiv i birao reči. Sebi daje za pravo da kritikuje ljude koji su pročitali 10.000 puta više knjiga nego on, jer je on pročitao jednu ili dve. I to Mališa i Carlson ili Mali princ. Da kritikujete 10 akademika Srpske akademije nauke i umetnosti. Da kritikujete stotine profesora, lekara. A sa druge strane da kažete da ti ljudi ili imaju interes, ili imaju obavezu. Za razliku od njega koji je valjda moralni čistunac jer je krao pare sa tastom zajedno u Trsteniku. Da vas nateraju da dođete dotle da stvari morate da spustite na taj nivo koji vam ne priliči i u kojem ne uživate, jer prosto ne možete da verujete da nivo drskosti i bezobrazluka može da ide dotle, da vi sebi dajete za pravo. Ja kada me pitaju, ja ćutim i za neke, pošto listu vodi Bjelogrlić, pa znate šta je Bjelogrlić za ove ljude, o kojima pokušavaju da govore? Da se mi ne lažemo. U
svo poštovanja, kao što vidite, kod mene ga ima, i za glumačke, producentske, rediteljske, kakve god hoćete. Alal vera. Ljudi, neznalica u odnosu na ove ljudi. To svi ovde znamo. To zna i Filip, to zna i Goran, to zna Milorad. Svi to znamo. Što se pravite naivni? Snalažljiv gradski tip, ništa više od toga. Ali neznalica u odnosu na ove ljudi. A ovaj? Čovjek ništa ne zna. Ni o čemu. Hteo bi da vodi državu. I kritikuje one koji su zabrinuti za državu i koji odlično razumeju zašto su tu. Čuj, mi smo stranka interesa. Ne, dečko, ti si iz G17. Iz one stranke, neću da je sad nazivam lopovskom ili kako god hoćeš, gde si građanima obećavao 1000 evra. Pa ste vi trpali 100.000 evra u džepove, a narod nikad nije video ni 100 evra od vas. A kamoli 1000 evra. To je, to vam kažem, to je. Oni maltretiraju ljude. Oni danima maltretiraju ljude. Čuj, Nikola Jokić je iz interesa ili ima obavezu. Nikola Jokić i njegova braća. Pričamo o sportu. Janko Tipsarević. Janko Tipsarević koji je doveo Steva Voznijaka sad u Srbiju. Kakav je interes bilo kog od ovih ljudi ako će nešto pristojno da kaže? Objavili su da je Vošnjak dobio 100.000 iz Srbije, čovjek milijarder. I, nisam razumeo. Da je on dobio 100.000, bilo je na N1. Ko šta? Voznjak je dobio kao 100.000. Voznjak dobio 100.000. Čovjek sam rekao da nije dobio ni dinara. A čovjek je uzeo srpsko državljanstvo, dopalo mu se. A oni će da polude potpuno negde, verujte mi, u martu doći će im čovjek zbog kojeg će da polude. I taj će čovjek da traži srpsko državljanstvo. Ja veliki, ja od najvećih, najpoznatijih ljudi u svetu doći je zato što je zadovoljan politikom Srbije, verovali li ne. Uživa u tome, prati sve. Steve Wozniak zna sve. Čovjek je genije. Pa ti bi se optuživali da si potkupio Angelu Merkel. I to je bio onaj nijedan. Dobro, bilo je lakše. I Trumpa i ne znam ko je državni. Ajde potkupite Stefana Wozniaka. I samo da vam kažem, mene je Filip Rodić svoje vreme, koliko je meni do ovoga i koliko kad neki ljudi nešto znače i kad nešto znaju. Ja sam toliko teško podneo činjenicu da je on na prošlim izborima glasao za DSS. Da sam ja noćima razmišljao... Pa je on priznao javno. Jeste, nisam ja to, nije to bilo... Pošto, znate, oni kad sebe slikaju, onda je kriva bija što su se oni slikali. To je on čovjek javno rekao, nije to... Nikakva bija, nije to bila bija, cija ili ne znam šta. Dakle, ja sam to toliko teško podneo i prihvatio. Jer sam pitao sebe šta god da je... A zar čovjek poput Filipa Rodića nije mogao da vidi šta je stvarno, a šta nije. Gde sam pogrešio? Koliko sam grešaka napravio? Sebe sam analizirao. I znam koliko sam stvari napravio da ljudi nisu mogli sve da prepoznaju i da vide, ali je to zato što se nalaziš u takvoj poziciji u kojoj sam gledao kako da spasavam državu tog 24. februara pa do izbora 3. aprila. Gledao da bukvalno sačuvam zemlju koliko je to moj posao da uradim. Ne mogu da govorim ono što bi da govori on ili što bi želeo da čuje ili što bi želeo drugi, ali sam bio siguran da to ljudi odgovorni i ozbiljni poput Filipa vide. I naravno nisam bio pravo. I stvarno me je to onako pogađalo, čak me i ljudski, ako mi nikada se nismo poznavali ništa, čak me negde ljudski pogodilo, bio sam povređen zbog toga, jer meni nije problem kada vidim šta će kaže Bjelogrlić. Nikakav mi problem nije. Začudilo mi bi da kaže nešto pozitivno, da budem iskren. Ne bih se ni radovao tome. A ovo me je pogodilo kao da me je maljem neku glavu udario. I zato sam se trudio da nešto pojednostavim i da u ovoj kampanji nešto to malo drugačije predstavim ljudima, a opet ne mogu. I opet moram da imam poluvezane ruke zato što moraš da brineš o državi, moraš da gledaš da ne naneseš štetu interesima države. Izvinjavam se, ovo sam morao da kažem pre nego što Filip je bio u diplomatiji u Briselu i kad je potpisan briselski sporazum, on je podneo ostavku, dao otkaz jer je smatrao da je to katastrofa za Srbiju. I tek pre nekoliko emisija Ćirilice, on je rekao nisam tad shvatio šta znači briselski sporazum. Tek sad, posle toliko godina, sam shvatio. Ima u ovome što ste rekli istine. Evo, pomenuli smo Miroslava Aleksića.
Stvar koju ja njemu najviše zameram nije to što on nije obrazovan, što nije bio dobar đak, što sve i svašta ne zna. Stvar koju mu najviše zameram je što je neveran. Što je Vuka Jeremića, kakav god Vuk Jeremić bio, što ga je onako, što mu je zabao onako nož u leđa. Pa šest partija promenio i on i Marinika. Po šest znači, partija. Ne, to su preletače iz jedne u drugu. Ja sam, ne znam sad da li da govorim za koga sam glasao do 97. Nažalost, jer nisam glasao za pravu partiju, to mi je sad jasno. Od 97. do sada sam glasao... Protiv Miloševića, naravno, ja ću ti pojasniti. Molim? Ja ću ti pojasniti protiv Miloševića. Protiv Miloševića sam glasao, glasao sam za bivšu stranku. Ja znam tvoje zabude, pa... I onda sam im zamerio što su 97. onako olako predali izbore Slobodanu Miloševiću, kojeg sam u to vreme smatrao... Nesrećom da sam, samo da ono... To je reč koju sam tražio. I onda sam počeo da glasam za Demokratsku stranku Srbije. I to je nekako i bila stvar vernosti. Ok, znači idem. I kad se nisu? Problem je u tome što mislim da su sada i oni, možda su i ranije to bili, ja to nisam ranije primetio, sada sam primetio da su i oni postali neverni, da su se odrekli ne samo svog imena koje im je, ja mislim, druga najveća vrednost bila. Prva najveća vrednost im je bila to što su bili dosledni. Što su jednu istu priču... Čak i u zabludi su bili dosledni. Da. Doslednost i vernost su dve osobine koje cenim. Ali sada, i u tom osjećaju nisam usamljen. I meni bliski prijatelj, evo ja možda čak... Možda je to zbog toga što ja ne poznajem mnogo ljudi koji su iz SNS-a. Ali u ovoj situaciji, posebno, to je posebno počelo posle onog nesrećenog 3. maja i početka ovih demonstracija Srbija protiv nasilja i tako dalje, mnogo veći broj ljudi je meni rekao, sad ću da glasam za SNS, a ne glasat ću protiv SNS-a. Ostavljam tu mogućnost da je to možda zbog toga što mnogo više ljudi znam koji... Ipak je to bila politička zloupotreba jedne tragedije, stradanja dece. Čak i sada Rašković Ivić je, koja je u opoziciji, ona rekla da je to lešinarenje. U ovom trenutku imam ozbiljan problem sa tim što zaista ne mogu da prihvatim da jedna ozbiljna stranka, zašto sam ja DSS zaista smatrao, da jedna ozbiljna stranka može sebi da postavi, pored svih problema koje mi imamo, o kojima smo govorili večeras, a pre svega zaštitu, odbranu Kosova i Metohije u okviru Srbije, da može sebi da postavi neki viši cilj od toga. I da taj viši cilj od toga bude rušenje jednog čoveka sa vlasti. To mi je potpuno neshvatljivo. Shvatljivo mi je za Moramo, shvatljivo mi je za stranku Slobode i Pravde, shvatljivo. Za DSS mi to nije bilo jasno. Druga stvar u tome je da oni... Ok, ja sam napravio grešku te 2000-te glasajući za Vojislava Koštunicu umjesto da sam glasao za Slobodana Miloševića. Ali danas, 23 godine posle toga, ja imam to iskustvo. Video sam to što sam video u te 23 godine koje su prošle. Vidim danas da se dešava apsolutno ista stvar koja se dešavala onda. Da su akteri čak manje više isti. Da mi imamo ovaj proglas za koji je sada ustanovljeno da to nije neka grupa ljudi koji su eto iz čistog altruizma, iz neke svoje unutrašnje potrebe, iz neke želje za borbom za pravdu ili bilo šta, se okupili da ostvare neki svoj cilj, nego da je to orkestrirana kampanja iz Amerike, kakva je bila i 96. 7., kakva je bila i 2000. kakva je bila i 2006. i 2008. i nekoliko puta još kod nas, a da ne pričamo o tome koliko je to puta urađeno u svetu. Znači, iza ovog proglasa stoje isti ljudi sa istim ciljevima, kampanja Go Out and Vote, koja je za podsticanje ljudi koji nemaju jako političko opredeljenje, koji nisu utemeljeni u svom stavu, kojima je to fluidno, kao što je danas pozitivno da bude sve i svašta fluidno, uključujući i seksualnu svest. Da sa tim ljudima nešto radiš. I bi ti radio nešto s tim ljudima?
Sad me vuče za jezik. Ne bih o tome šta bih radio s tim ljudima. Ne, zašto je to politički život, zašto je ta borba bila za pluralizam u kojoj su imali različite odnose? On mora da se odvije kroz političke stranke. Ja lično ne volim te koalicije Ne davimo, Ne udavit ćemo, Žuta patka, 1-5. Nada, Metla. Ja moram da kažem da ja prema tome uopšte imam kritički stav i o višestranačkom sistemu, naravno, ali da ti imaš, da ti artikuliš kroz političku stranku, koji imaju neko svoje utemeljenje u narodu, to su radikali, socijalisti, istorijski naprednjaci, demokratska stranka, da se to odvije jedan put kroz stranački život. Ove difuzne neke, ne znam, toge, mene to u principu ne privlači inače i ne verujem u tu takvu stvar. I mislim da to ne pomaže demokratiji u političkom životu. A dodatne ove injekcije koje se tome dodaju, koje je Filip, dakle, pomenuo, jeli, a uvek mi je zanimljivo to, da se jedan put javljaju ljudi, o tome je Mića Danilović inače pisao u više svojih tekstova u pečatu, to mu je bio jedan od light motiva, koji nisu potpisali ni jednu peticiju u vreme socijalizma i komunizma, koji nisu glas od sebe dali u Sablji. Nema im ni jednog imena, ni na jedno, znate, pa Mariću, naravno, ti se toga sećaš, mislim, dobro, sećamo se, ali on se seća sigurno, pošto tih godina. To su bile svakodnevno nekakve, ne svakodnevno, ali svakog meseca je bilo od Bogavca do, ne znam, verbalnog delikta. Mi smo ostali bez posla zbog toga, terali nas posla, nismo mogli zaposlimo. Nigde tih ljudi nema, tih ljudi koji. Znači, ne govorim ja o mladim ljudima koji imaju 25-30 godina, koji nisu imaju pravo na svoje zablude, to je sve u redu. Kao što sam imao ja svoje prako, svaka istina, svaka zabluda prolazi kroz našu glavu kao istina. Ali ljudi koji su propustili sve prilike, o jedan put su našli diktatora. To je fantastično. Znači, propustiš Tita i sve ono što posle toga Tita propustiš. Dobro, i Miloševića. A? Pa evo, ne. Ne, i propustiš i Miloševića. Dobro, imali uzdraje Miloševića, imaš koliko hoćeš akcija. Budilnici, sveće, sve to uvezene. Ja sam znao, to nisu autentični. Šerpelonci, pa onda prvo budilnici, pa 5 do 12, pa zvone, pa sveće. Znači, to su sve bile uvezene akcije koje su završile, naravno, s otporom kao vrhunac. Sve su ovo to varijante svega toga. Pritom, ja ne sumnjičim, ja... Sve dok nam Dobrica Ćosić nije potpisao za otpor. To je bio prvi šok, a ovo mi je sa Filipom bio drugi šok tog tipa. Ne, pa jeste. Dobrica je sam otišao i upisao se u otvor. Čekaj, gotov je. Pokušaj rušenja... Dobrica će osjećati toliko veliki da i ovo zaboravimo. Ma ne, pazi, znaš što da... Kod Dobrice ima opravdanje. Nema ni jedne, kao što znamo, stvari od 68. godine od njegovog tog govora o Kosovu, u kojoj on nije učestvovao. I javnost, i branio, i principijelno, i Aliju, i Izetbegovića, i ne znam koga, i Koštunica zajedno s njim, i svi oni. To je bilo, on je u svakom, u toj svakoj, svaku stvari on bio inicijator. Tih raznih stvari koje on čini. Razgovori intelektualci, mi odemo na Bled, kod Slovenaca, Mihis, Boba Selenić, on, Mile, ja, pa ih ubeđu, pa ih dočekamo ovde. Pa dočekamo ovde Albance, dočekamo Ćosiju koji nam održi u Sedmu doma omladine i kažu nama kad smo trebali da idemo u Prištinu, kažu, marš ne dolazi uopšte u obzir i tako dalje. Pa ode kod Alije, ode kod Alije, kod Alije, pošto on isto neće da razgovara kolektivno, i kaže, Alija, nemoj da poceniš na demokratski potencijal srpskog naroda, kapacitet srpskog naroda. A on ne poda napomenu da uopšte o kakvom kapacitetu priča. I on ima i pravo na to. Ali on ništa nije propustio. Od 68. godine... A ovi su sve propustili. Uporedi ove pokušaje rušenja Vučića sa rušenjem Miloševića. Je to ista matrica, isti mehanizmi, isti naručioci. Tiče ovako... Naručioci rušenja isti, interesi isti, manje imaju
kapaciteta da ih iskoriste, mada imaju, što je svet postao ipak multipolaran, to ja oko toga mislim. I drugo, mene nervira što oni neće da menjaju scenariju. Oni neće da se potrude da promene scenariju, da malo nego isti interesi, znači pouzdani, isti, sve isto, tema, predmet i naravno onda u svemu tome i Srbija naravno i da sad ne primenjujemo sve one, već vidim da kritikuju Aleksandra zbog toga što si parafrazirao, nije to moja glava, nije to ne, oni Srbiju zbog toga što je to večna istina, znaš, nije to... To je Milošević kada je rekao, ne napadaju oni Srbiju zbog Miloševića, nego Miloševića zbog Srbije. Aleksandar, a predsednik Vučić je to parafrazirao negdje jedan put ili dva puta i naravno ovi, ne, nisu ovi to prepoznali svoje kulture pamćenja. Jer šta njima smeta još u Srbiji danas ili kod Vučića? To je ta kultura sećanja. Mi se malo pomali te zločine i tako dalje. Srbija ima odgovoran način prema svom sećanju i prema svojim greškama istorijskim koje je napravila. Ali naravno neće da prihvati optužbe koje su sumanute, koje su netačne. Ali evo Bučeva, i Ćuta, i Zelenović, i Biljana Đorđević, Nebojša Rončević. Pusti njih, sad je Ponoš. Srbija je počinila genocid. To je jedino oko čega se svi slažu. Pa ne, to je, mislim, pa sad pazi, meni je potpuno, s obzirom da se zna šta o to mislim, pošto učestvujem u javnom životu, to je jedna potpuno neosnovana optužba. Prvo, ne postoje lokalni genocidi. Kako postoje, evo tu konačno imamo i istoričara i Filipa koji je tom pisao, da ne govorim o Aleksandru koji je obrazovan o tome svemu. To ne može biti, kako može. I sad pazi, kako smo mi genocidni? Nisu na osnovu njihovog nalaza, nego na osnovu britanske rezolucije koja je tamo odbijena. Jer ona je imenovala nas kao genocid. A da ne govorim o tom samom masakru i teškom zločinu koji se tamo dogodio, o čemu znamo dosta pojedinosti, ali ne sve. Ja sam hteo samo jedan detalj. Milorad, naravno, ja sam poznavao Miloševića, ali ne dobro i naravno ni blizu koliko ga je Milorad poznavao. Svakako, to je bio čovjek odličnog nastupa, izuzetne dikcije. Ja sam zamerao jednu stvar malo drugačije od Milorada, jer kad mi privatno razgovaramo, onda vidimo gde se razlikujemo. Ja sam mislio da je njegova obaveza bila da bolje sagleda spoljne okolnosti i bez obzira na to koliko je nešto nepravedno, recimo Rambuje bi svako odbio. Ne postoji niko na svetu ko bi mogao da prihvati Rambuje i to je to. Dakle, ne postoji niko ko bi to mogao da prihvati, posebno što su oni menjali, jer je tu Albrightova odigrala ulogu. Podignuta je lestvica koju nijedna zemlja... Skinula Rugovu, bacila Tačija da bi mogao da prihvati sve što on kaže, znajući i prisluškujući tamo i znajući da Milošević, da Srbija to ne može, niko u Srbiji to nije mogao da prihvati. Dakle, koliko god da se pravimo danas pametni, vratite nas u to, niko od nas to ne bi mogao da prihvati. Sa svom ovom pameću da smo generali posle bitke, ne bismo mogli. Ono što sam ja uvek govorio, to je kada si video i kada si znao naše snage, kada si prebrojao, trebalo je ranije da prekinemo. Recimo, Gajdar Alijev, otac Ilhama Alijeva, on je 1994. godine prekinuo sukob. Ja sam se dugo bavio time i pažljivo pratim što ste vi mogli da primetite sve što se tamo zbivalo i gledao sam sad i kojim oružjem, kojim jedinicama, šta su koristili za povratak Karabaha, kako oni kažu. Prvo Šušija, zatim Hendija, kako oni kažu, ili Stepanakerta, kako kažu Jermeni. Ali suština je da je 1994. prihvatio ponižavajući uslove Gajdar Alijev. I o tome mi priča njegov sin, predsednik, Ilham Alijev, zato što je morao. Shvatio je da je mnogo slabiji, shvatio je da je užasna situacija i da će mu stradati zemlje i ljudi. I spremao se. 10 godina posle toga je on čekao. Njegov sin, Ilham Alijev, izuzetno cenim porodicu Alijev,
jer su tvrdi, čvrsti ljudi i fantastično su vodili interese o svojoj zemlji. Ilham Alijev, 17 godina je čekao priliku, 27 godina je prošlo. Do prve prilike za Šuši i tako dalje, 2020. i 2021. godine. 27 godina su čekali da bi dočekao posebne geopolitičke prilike da Azerbejdžan osnaži ekonomski, da ojača, da može da napravi, da izvozi toliko nafte, toliko gasa, toliko svega i tako dalje. Dakle, postoje prilike kada ti moraš da prihvatiš, makar bio optužen da si kriv za to, određene poraze zbog situacije u kojoj se tvoja zemlja nalazi. A šta vi mislite, da sam stvarno bio idiot kada sam smanjivao plate i penzije 2014. godine? Pa morao sam to da uradim. Da nisam uradio, mi danas ne bismo imali ništa. Ništa ne bismo imali. Čak i Putin te je pitao kako si se usudio. Putin je znao da je to dobar potez i on me pitao kako si uspeo. Išli smo onom njegovom zilu prema aerodromu. I odustao sada pre dve godine od smanjenja penzije. Tako je. Ni on nije smeo to da uradi. Zato što se... Tako je, zato što je, kao što je i Macron deo toga morao da provede u delo oko povećanja granice i tako dalje. Dakle, pa ne radiš ti to zato što si ti budala pa voliš da te narod juri motkom po ulici. Nego zato što moraš, neko mora to da prihvati da tako nešto napravi. E, ja sam smatrao da je Milošević posle 5 ili 10 dana morao da kaže, ok, sad stajemo. Sačuvali bismo mostove, sačuvali bismo deo ljudi i tako dalje. Da li je on kriv za to? Svakako nije. Svakako ne može on da bude kriv i zato ne podnosim ove ljude koji govore da je on ili Srbija kriva za to bila. Pa nije. Nije on doneo odluku o Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija da napadne, da izvrši agresiju na jednu zemlju bez ikakve odluke, bez ičega. Nema nikakve odluke. Kako vam je palo na pamet? Pa eto, humanitarna katastrofa. Kad Putin kaže da je humanitarna katastrofa u Donbasu, oni kažu, e, ajde, tamo nema humanitarne katastrofe, a ovde je stvarno bilo. Nikakvih principa nema. Nema dokumenta. I mi to moramo, ne samo... Sad je kupio, daj dokument. Tako je. Ti si, ja sad kupio dokument, daj. Ovog dokumenta nema, ja se raspitivao. Pa nema, Milorada, nema, ne postoji, nije ga bilo. O Hitlerov dokument postoji. To smo sad kupili. To smo sad za 42 hiljade dolara kupili. Što smo bili spremni da idemo do 200 hiljada dolara, platili smo 42 hiljade dolara. I sve ćemo to da vratimo u zemlju. Ali je suština u tome da nije uvek jednostavno donositi takve odluke. Ja iz istorijskog ugla sam mislio da je Milošević to trebalo ranije da prekine. Jesam li ja u pravu ili ne? Nije lako. Kako bi se ponašao da sam bio u njegovim cipelama, u njegovoj koži? Pitanje. On je čekao, desit će se nešto u Rusiji, desit će se nešto u Kini. Da je bolje procenio, mogao je da vidi da se neće dogoditi. Ali to nije lako proceniti. A da je on kriv, to je besmisleno. Krivi su oni koji su hteli glavu Srbije pre svega, a onda i njega kao predstavnika u tom trenutku. Tako da, e sad, on je, što se ovog rušenja tiče, on je imao mnogo boljih osobina nego što ih imam ja, ali imam jednu osobinu, zaista to mislim, prvo mnogo je bolje govorio nego ja, mnogo je bolje izgledao kao pojava i tako dalje, dakle, kao i Tadić, kao i mnogi drugi, dakle. Međutim, on se nije pripremao i nije se borio na taj način na koji se ja borim protiv onih koji bi da ruše Srbiju. I iznutra, i iz polja. On je, Milorad, neka mi ne da da lažem, kada mu kažete, pa situacija je, gospodine predsjedniče, ozbiljna i mnogo je drugačija od onoga što vi vidite. A Milošević je samo ovako, uz Kajsiju, nije on bio nikakav pijanac, umeo je da nosi tu rakiju dve koju popije, samo da ljudi pogrešno ne razumeju, ali sam teo kažem da je narodni čovjek bio ništa više od toga. On bi ovako odmahnuo rukom i rekao bi, neće srpski narod nikada glasa za izdajnike. Koliko si to puta čuo? Doslovno. Ja sam ga 3-4 puta na tim sastanku, svaki put istu rečenicu izgovorio. Za njih da glasa, neće srpski narod za njih da glasa. Ja sam mu rekao, ali to nije jedan put, to nije istina. I onda ga više nisam video mesecima, on sam ga video kasnije kada je pao sa vlasti. Ali suviše je verovao u to da ljudi sve vide i da ljudi sve razumeju, ne shvatajući šta se sve dešava oko njega. I tu je naš drug Gane Milanović imao
On nije hteo da gleda bilo koju drugu televiziju. Nije hteo da zna šta se zbiva na Studiju B. On nije hteo da čuje šta se dešava na ulici. On imao svoje. I on je bio vrlo veran, vrlo odan do kraja Slobodanu Miloševiću. Stradao, teško stradao zbog toga što su neke bitange i batinaši pomislili da treba starog čoveka da ubiju. Zato što su oni mnogo pametni, a on valjda mnogo glup. Ali oni nisu sagledavali situaciju iz različitih uglova. Ja mislim da to radim svaki dan, da sam veoma oprezan i spremniji da se suprotstavim različitim pokušajima rušenja Srbije nego što su neki drugi. Da li će me vreme demantovati ili ne, to je druga stvar. Ali ono što znam da on nije bio spreman i na šta ja nisam spreman, to je da se na bilo koji način proliva srpska krv i nikada neću biti spreman da učestvujem u bilo kakvom održanju na vlasti bez legitimiteta. To je ono o čemu je pričao Karić. Ako narod neće, ako narod hoće, ako narod hoće promenu vlasti u 22 sata za 6 dana, tačno za 6 dana, bit ću prvi koji će da im čestita i sam ću da kažem, ja ne želim zajedno sa vama da vladam, zato što znam da ćete da urušite zemlju, znam vaše kapacitete, znam kakve snove imate, a kakve snove nemate, nisu nam isti snovi. Ajde da se dogovorimo, hoćete li predsjedničke izbore u maju, septembru, decembru, kad hoćete, izvolite, radite šta hoćete. I nikakav problem s tim nemam. I oni kažu, pa ti ucenjuješ, a ne, ja ne ucenjujem narod. Ja narodu samo kažem da za razliku od vas imam principe, imam ciljeve koje želim da ostvarim, hoću da nešto ostane iza mene, a ne da vladam, da živim od dana do dana i da su zadovoljni moj vozač, sekretarica, obezbeđenje i da ja lepo mogu da uživam, a narod pa da propada. E, to je ono što neću. I zato verujem da će narod izabrati, a kako god da izabere, ja ću da prihvatim, priznam i čestitam protivniku, kao što sam to uradio i kad sam izgubio za 0,3% u Beogradu, ako se sećate, u 10 uveče čestitao Bogdanoviću, a mogao sam to godinu dana da ne priznam. I pola ljudi u Beogradu, polovina ljudi u Beogradu ne bi mislila da sam izgubio izbor ili bilo šta. Tako rade časni ljudi. Oni nikada nisu priznali da su izgubili. Ali imaš jedan problem samo oko legitimiteta. Mislim, izvini, ja te ne odgovaram niti tu vrstu savjeta. Tebe je glasalo 2.300.000 ljudi za tebe. Ti, ovde ti ideš, očigledno na izbore, ide tvoja stranka u koaliciji. Ti baš nemaš to komfortno pravo da kažeš, može biti principijal, da kažeš ja na ta 2.300.000 ljudi koji su glasali za mene, sad to ne važi. A šta mi morate da uradim? Da budem kriv sa narodom sutra zato što će oni... Hoćete odmah da vam kažem kako bi to izgledalo? Ja reću vam sve. Postoje stvari koje ja znam, a koje vi ne možete ni da znate. To bi izgledalo ovako. Mi smo vesnici promjena i vesnici budućnosti. A Vučić je starovremenski, on je tip koji nas putava da gledamo u budućnost. Jer znate, meni kad kažu priznaje nezavisno Kosovo i pusti da uđe u Ujedinjene nacije, jer na kraju je samo to cilj. Sad ću da vam objasnim kojom tehnikom i tehnologijom hoće da to uđe. Da se kompletan, uz saglasnost Srbije, prihvati kompletan Ohridski sporazum i sa delovima koje smo mi jasno i nedvosmisleno odbili, koji se tiču Ujedinjenih nacija, agencija, institucija i organizacija pri Ujedinjenim nacijama, da bude deo poglavlja, a onda vam donesu poseban izveštaj Evropske unije koji proslede Ujedinjenim nacijama, ne moraju čak ni da nas pitaju za to. Samo da vidite da su naši eksperti sve ispitali. Nelogično je da nas ne pitaju, ali mogu da nas ne pitaju. I taj dokument postaje deo dokumenata Ujedinjenih nacija, posle čega mnoge druge zemlje mogu da se pozivaju na taj dokument i da kažu, evo sad ćemo da promenimo svoj odnos prema Kosovu i Metohiji. Sve su to spremni da rade. Pošto ću ja na tako nešto unapred da upozorim Ujedinjene nacije, da je to nemoguće i da ne sme da se radi. Oni će da kažu, e, imate Vučića, on nam pravi problem, ali rešite vi tog starog tipa, ono vremenskog, koji nije modern, jer čim ja razmišljam o Srbiji, ja sam zagledan u prošlost,
a ne u budućnost. Tako oni definišu stvari. A oni bi bili ti moderni koji će stvari da guraju napred. I onda bismo se mi tukli i svađali svakog bogovetnog dana. Na kraju bi naši protivnici sve ciljeve ostvarili. Mi ne bismo imali investicije. Ne zaboravite, nama je danas 2 milijarde investicija sa teritorije Azije, najvećim delom iz Kine, ali i Japana i Koreje, arapskih zemalja. Već 2 milijarde od 4,4 milijarde nama dolazi iz Azije. Pa bismo izgubili prijatelje i na toj strani, jer oni ih već vređaju, nećemo mi ovamo, nećemo mi onamo, nećemo mi sa njima, nećemo ovako, nećemo onako. A šta, izvinite, da radim posle toga? Da ja budem zadovoljan, Milorade? Da ti i ja možemo da pijemo po flašu vina i da mi budemo zadovoljni? A šta ću da uradim? A je li to licemerno? To što ću da se borim, što ću da izdam saopštenje dnevno, ko Zvezda i Partizan oko sudijskih odluka, a da svakako znam da će sve da bude loše za Srbiju. Što bih to radio? Što bih to radio? Bolje je da se sklonim, pobedit ćemo za 3 ili 4 godine ponovo i uradit ćemo sve što bude moguće. Nikakvog to smisla nema. Ja sam uvek govorio, samo razmislite, ljudi, a nikada se nisi ni ti time bavio, ni mnogi drugi. Ajde razmislite kako nam je tako, kako smo mi bili nezainteresovani dok nam je pred očima Crna Gora otišla. I Savezne Republike Jugoslavije. Nezainteresovani. I ne mogu ja da zameram to pokojnom Nikitoviću, jer bar znam da se borio za to i zalagao. Drugo su mogućnosti i sve ostalo. Ne mogu to da zameram čak ni Koštunici, ali to je, znaš, sedim u kabinetu, obavestio me Peca Popović, obavestio me Šoć, ide dobro, u Pljevljima bio dobar miting. Evo, nemoj se pravite blesavi, da niste znali. I da vam UDBA nije rekla kako stvari stvarno idu. 2006. to gubimo, a znamo da je to preduslov da bi Kosovo moglo da proglasi nezavisnost. Je li tako? E sad pričamo ko u kafani ili kad sedimo nas dvojica, pa uzmemo po flašu da popijemo, dakle, i sad o čemu je reč? Pa problem je u tome što ili možeš nešto da postigneš ili ne možeš. Što bih ostao zapamćen kao neko koji je uradio sve najgore za svoju zemlju? Super, skinuli ste me, sklonili ste me, sklonio sam se i sam, bar će ljudi videti da mi nije stalo do vlasti, nego da mi je stalo do Srbije, a nema problema. Posle toga ćemo da vidimo šta ćete da uradite. Jer ja da budem potrčko koji će da im služi, da im potpisujem besmislene zakone, a moram restriktivno da tumačim svoju mogućnost da im zakone vraćam, kao što znaš, da ne bih pravio cirkus od države, što bih to sebi radio? Što bih to Srbiji radio? Što bih oduzimao pravo Srbije da u budućnosti sanja snove da može da ima normalnu i drugačiju vlast? Zbog čega? Izvini što ti ovo emotivno govorim, ali je tako. Ja sam čuo taj argument od Ljilje Smajlović, pre nego što sam ga večeras, prvi put ga večeras čujem od tebe. Ali, kako ti kažem, znači, kad se ne bih osjećao ni sekunda, ni slobodno da delujem kao predsednik, niti bilo koga, bilo šta da pitam, a koju bih politiku vodio? Koju politiku? Više nema Srušića, Vučića. Koju politiku da vodimo? Vučiću manda do 27. godine. A šta da radim s njima? Da idem, da primam Fiolu von Kramon i da kažem da, ne treba da imamo litijum, da bi neke druge zemlje mogle da imaju prednost u odnosu na Srbiju i da Srbija ne bi mogla da ostvari prednost u odnosu na region. I svi se pravite naivni. Evo, govorim nešto što je nepopularno i zbog čega opet nanosim probleme svoje stranci. A svi znate da je to urađeno samo zbog toga da Srbija ne bi brzo ojačala. I već smo mi izgubili vreme. Već smo izgubili dragoceno vreme. I milion takvih stvari koje bi svaki put nametali. Ja se sekiram i ovako, ovakve emocije pokazujem samo kada znam da smo nešto pogrešili. Kao i svaki put. A što će Srbiji nacionalni stadion? U hrvatskim medijima, Košarića, ma mesecima nas napadali i smevali me. A onda vidite da je problem u tome što oni nemaju taj stadion. E, nemoj Srbija da ima pre njih. A što da Srbija nema pre vas? Što Srbija ne sme da ima nešto pre vas? I samo jedan detalj. Neće još dugo taj odnos biti takav u korist Hrvatske. Ta razlika se smanjuje. Ne onoliko brzo koliko bih ja želeo, ali se smanjuje.
I kad pogledate plate, kad je u prosečnom platu u Hrvatskoj bila 760 evra, ovde je bila 320 evra, sad više nije dvostruko veća u Hrvatskoj ni blizu dvostruko veća, nego je za 45-50% veća ili 55, nije važno, ali se i to smanjuje. Ali za to je potrebno da nama bude rast veći. I zato je važno da imamo ove investicije i da imamo sve ovo o čemu pričamo. I zato neću da upravljam sa njima i nikome ne pretim, to je moja slobodna volja. Ja sam izabran za predsjednika kada sam mogao narodu da ponudim šta je to što ćemo da radimo, šta je to što je program. Expo 27. je za nas granična tačka na kojoj proveravate sve. Šta smo uradili od zemlje? Da li je ovo mnogo bolja zemlja? Možete li da je prepoznate ili ne? Jesmo li mi sami prihvatili, što se Kosova tiče? Pa ti dobro znaš, zna Filip, zna Goran, zna Marić. Pa ne mogu ja tu da popravim, Bog zna šta. Biće samo teže. Neće biti lakše. I neće biti lepše. Dok ne dođe do velikih promjena u svetu. A to neće biti ni za godinu, ni za dve. I nemojte da mi govorite teže. Pa naravno da je teže. Naravno, idioti jedni da je teže, zato što 2008. godine su proglasili nezavisnost. Dobro je da još imamo i K od Kosova. Posle svega što se dogodilo. To se pravite naivni. To se pravite naivni, svi. To ne znamo o čemu se radi. Ne znamo o čemu se radi. A za to vreme smo uspjeli da je nađemo 27-28 zemalja koje su povukle priznanje nezavisnosti Kosova. I sutra ujutru radim po tom pitanju veoma važne stvari sa nekoliko naših afričkih prijatelja. Dakle, samo hoću da vam kažem, lako je praviti se naivan. Lako je to govoriti deci od 18, 25 ili 30 godina koje to ne znaju. A mi to znamo, Milorad. I ti i ja. I znamo da neće biti lakše i da neće biti bolje. I neću da lažem narod. Ali nekako ćemo, čekajući to drugačije stanje, da pokušamo da krivudamo, da meandriramo. Ali da zemlja ide ubrzano napred, da je gradimo, da radimo i da vidimo šta je to što možemo da napravimo. A to, da srušiš sve i to, pa ljudi, ja sećam i pismo pokojnog Vlajka Stojiljkovića, posebno što su meni mnoge stvari dostupne, o kojima ne mogu da govorim. On je, kad se ubio, napisao to pismo. Imao Vlajkova to pismo. Dao je Moša Filipović. Kod tebe? Jedno pismo, to je njegovo koje imam u originalu. Pa ja sam jedno pismo video, 80 ili 90% toga što je napisao je, nažalost, istinito, ali... Šta da radiš? Tako tu ide. Izvinjavam se što sam pokazao ovoliko strasti. To je zato što mi je to nekako uvek zabranjeno. Ali ti imaš strast za Srbiju. Oni imaju strast za Vučića jedin. Za Srbiju nemaju nikakvu strast. Pa dobro. Različiti su nam strast. Strasti se nekad dugo pamte, duže pamte nego velike ljubavi. Ali, Filipe, da li tebi ovo liči na neki pokušaj obojene revolucije? Jedva su oni pristali na izbore, mislili su da mogu Vučića slušati na ulici Majdanu. Koliko, evo, godinama oni to najavljuju? Pa, u začetku, ne bih rekao da je to još dotle doguralo da može da bude ozbiljnije. Za početak fali im Koštunica. Oni danas nemaju Koštunicu. I ono što je Slobodan Milošević, što su pomenuli i predsednik i Milorad, neće glasati narod za izdajnike. Zato je bio neophodan Koštunica koji je imao... Koji nije napada na televiziji... Dobri nacionalista, to su tako hteli i sa Sanaderom u Hrvatskoj. Tako su ti centri moći. Koštunica njima smeto i to i Koštunica, ja samo, izvini Filipe, ja sam Koštunicu upoznao na 68. godine, na drugoj godini fakulteta. On je bio asistent onda i on je isto bio tad liberal i demokrata i to je njegovo istinsko, zaista duboko, intelektualno uverenje bilo. Smetao im je Koštunica. Koji je to? Smetao im Milošević, para komunista. I redom. Smetao im je, sad, svi su različiti ljudi. U sve neke sličnosti. Sad da preskačem neke, dobro, sad ne bi, da ne bi, ali Milošević, Koštunica i Vučić. Vrlo različiti ljudi. Vrlo različiti ljudi.
ja to mogu da procenim iz stanovišta godina i stanovište bliskosti s Miloševićem i Koštunicom, bliskosti od, kažem, od toga da stem, da ne govorim ustavni amandmani, da ne govorim gde smo mi, gde se ostvarivao, tako dalje, ali izvini Filip. Ali njima je i Koštunica bio previše nacionalista. Petin Srbije u stvari. Previše nacionalista. To se vidi po depešama Wikileaksa, da su oni odmah godinu dana ili godinu i po dana po njegovom dolasku na vlast počeli da ga ruše zato što su shvatili da ni on nije dovoljno kooperativan. To na stranu sada, znači, za uspeh bilo kakav ozbiljniji, ja mislim, na njihov na političkoj sceni, odnosno smenjivanje sadašnje vlasti, je neophodan neki čovek kakav bi bio Koštunica, toga sad nema ni u naznakama. Kako tebi ovo izgleda? Koje su to političke snage? Koga oni reprezentuju? Koga oni predstavljaju? Za ove proevropske, to je jasno kao dan. A one te proevropske snage napadaju Ameriku, napadaju Evropu, da je na strani Vučića. A, pa, znate kako, to je isto i u vezi sa Koštunicom i malo... Sluša Ameriku i... Da, to smo, malo, to smo pričali, Milorad i ja, jednom, apropo Leke Rankovića. Leku Rankovića proglašavaju za srpskog bog zna kakvog nacionalistu. Leka Ranković to svakako nije bio. Ako je njima dovoljno to koliko je Leka Ranković bio nacionalista, da im to bude previše, onda je tek jasno šta su svi ovi drugi ljudi. Prema tome, i ta doza nije nedopustiva. Ali oni napadaju Vučića i da je izdajnik i da je nacionalist. Pa zavisi s kog boka se napada. Samo jedan detalj. Rade to, da dodam, Filipe, ako smijem, i to rade i jedni i drugi. I to nije s kog boka. I ovaj nacionalni i ovaj proevropski. I ovi građanski. Ja sam večeras gledao spot i to ide na RTS-u, sve to normalno. Ranije je to bilo strašna reč, nedozvoljena reč da pričaš u izdaji. Sve kaže ovaj, baš Jovanović, izdajnička vlast i ne znam šta sve. To isto kaže i ovaj Aleksić, to isto kaže i svi drugi. Zamisli si G17 i kaže da si izdajnik. I ti staneš i gledaš i ne veruješ. Dakle, i ti građanisti napadaju sa tih pozicija zato što im se čini da mogu da se dodvore nekome na drugoj strani. I obrnuto. Kao što neki od njih čeznu da im neko ne kaže da su došli iz Čačka ili iz Čipuljića ili odavde ili odande, nego, e, ti si iz centra Beograda. Ja sam rođen u Beogradu slučajno, ne mislim da zbog toga sam bolji i pametniji od bilo koga iz Pirota, Sombora, Kragujevca, Banja Luke ili bilo kojeg drugog mesta, da budem sasvim iskren. Ali je suština u tome da su oni pobrkali lončiće. Tu više nema politike i nema boka levog i desnog. Oni su svi isto. I sve je potpuno sve jedno. I potpuno iste i uvrede, i psovke, i sve isto koriste, nikakve razlike nema. Molim vas, kao Boga, samo obratite pažnju na to, vidjet ćete. I to je neka neverovatna promjena. Ranije je tu bilo nekakvih ideologija ovakvih i onakvih prilikom i rušenja Miloševića, makar i nakaradnih. Sad nema ničega. To je neideološko vreme, sad nema ničega. Nema uverenja više. Nema nikakvih uverenja. Oni u ovom trenutku prosto ne mogu da, kao što je na prethodnim izborima, to je sad već postalo opšte mesto, da su do 3. aprila govorili da će Vučić da uvede sankcije, a 4. ili 5. aprila su oni počeli da govore... Kad su poređene te njihove izdaje, to delo je potpuno ludilo. Srbija neće većinska makar. I to im je čak i objasnio i ovaj Saša Radulović u onom Utisku nedelje, gde im kaže, ljudi, vi morate da menjate svoju politiku ako hoćete da dođete na vlast. Vi morate da otmete glasače od SNS-a i da ih privučete sebi. A to možete jedino tako što ćete da govorite ono što 80% građana ove zemlje želi da čuje. I zbog toga Miroslav Aleksić ne sme da kaže da li je za uvođenje sankcija ili nije, jer to ne bi bilo baš dobro. Da li bi priznao nezavisnost Kosova ili nije? Ali vam je po tome jasno da bi ih uvodili odmah. I po tom. Bi. Tu pričamo o legitimitetu. Kakav legitimitet ima, znači, politička opcija koja ima uvjerenja suprotna od ogromne većine građana Srbije. Naprimjer, ako oni vjeruju da su Srbi genocidaši, ako bi oni, ne samo sankcije,
Ja sam pažljivo slušao predsjednika Vučića. Oni traže sankcije, ne Rusiji, Srbiji sankcije. Ali tu je i rusofobija. Znači, dobiješ u paketu još jednu cijelu rusofobiju, zabranu ruskog baleta, ruske opere i tako dalje. Znači, tu ide cijela jedna, znači, još rusofobija koja ide na te sankcije. Idemo dalje. Evo ovako. Recimo da neko Srbiji ponudi 100 milijardi eura, ako prizna Kosovo, kaže da su genocidni, evo sami izglasaju rezoluciju, Ujedinjeni narodi traže izglasavanje i da uvedu sankcije Rusiji, pa onda kupuju koju Evropa 5 puta više LNG-a, pa britanske medije o tome pišu kako je Evropska unija gladna LNG-a ruskog. Evo da se to desi. Šta bi Srbija dobila? Znači, da neko to ponudi. Znači, ti kad jednom izdaš, to je nešto najgore, ali Srbiji to niko ni ne nudi. Srbija bi dobila da to uvede. Da budem iskreno. 100 milijarde da potroše na Srbiju. Ajte, ljudi. Dobila bi isto što i Severna Makedonija. Znači, Makedonci su uradili sve što su tražili i šta su dobili? Ništa. Prema tome, ja ne znam kako neko, ja razumijem da je Zapad bio najprivlačniji 89. pa i 99. pa i 2002. 3. 4. godine, ali ja uvijek kažem, jedna slika da ljudi razumiju. Zapad, kako ga oni prikazuju, je Madonna iz 80. A današnji Zapad je Madonna od danas. Međutim, Zapad je i dalje toliko jak da Srbija ne bi bila na tom putu. Ali da sam čuo jednu od njih, ovo što sam večera čuo od predsjednika Vučića, znači, on je shvatio primjer Azerbejdžana i Kosova. Ko ima malo mozga, on je shvatio čemu on priča. Jačali su ekonomski, jačali su vojsku, utvrđivali su saveze, partnerstva od Rusije do Amerike, od Evropske unije, svi su im dolazili na poklonjenje radi plima. Shvatili su šta su nove tehnologije, barjaktare smo prvi put tad vidjeli na dijelu, imali su jak savez sa Turskom, a da li Srbija možda u perspektivi jednog dana ima tako nešto? Da li jedna zemlja BRICS-a priznala Kosovo? Znači, tako da, a niko od njih to nije shvatio, jer se njihov program svodi na to srušimo Vučića. Dobro, i šta dalje? Evo, srušimo Vučića i šta sutra da? Ništa, onda više nema ništa. Onda godinu dana nećemo pričati o Kosovu i o sankcijama Rusiji, a svijet će stajati godinu dana, odmah Hamas staje, odmah oni tuneli staju, izraelske obrambene snage, Hagana kaže, ne, ne, rekli su Džilas i ovi, nema međunarodne politike, idemo kući. Znači, to je nerealna stvar. Vrlo je opasno da se ovakvim svjetskim turbulencijama ulazi u avanture i da ljudi koji ne razumiju da je Azerbejdžan recimo jedan od modela, ali nikad nemate jasna pravila. Znači, ono što je osnova živog svijeta, opstaje onaj ko se prilagođava. Ja sam pažljivo slušao u kompaniji, pošto mi je to bilo važno, jer ja volim Rusiju, ali znate kako je moja majka govorila za mene kad bi je zvali u školu, jer bi bilo problema u ponašanju, ona bi rekla, ja ako sam majka, nisam slijepa. Ja ako volim Rusa, nisam slijep. Znači, ja sam pažljivo slušao što će predsjednik Vučić reći. On nije rekao da neće uvesti sankcije. Rusi nije rekao da neće i nije uveo. Oni su rekli da hoće, a oni bi prvi isti dan da su došli uveli i sve bi se promijenili. I šta bi onda mi mogli, onda bi se tukli u glavu kao što se tukli 5. oktobra. Mislili su da im dolaze zapadna demokracija, da im dolaze milijarde, a došli su im Šiptar i ovaj, su im taj dan bili u skupštini i dobili su sve ono što su dobili. Mi u Hrvatskoj smo to gledali ranije. Nama su pljačkaške privatizacije počele još 90-ih. Nama je počelo sve to još 90-ih, a ovo je počelo tek iza 5. oktobra. Tako da, kad sve to znamo, kad imamo iskustvo 5. oktobra, pa čitajte šta Robin Derajter piše u knjizi Svjetsko zlo i patnja o toj srpskoj borbi. I tako da, vrlo je teška situacija pred Srbijom i uvijek teško. Nikad Srbija nije imala laku situaciju, zato što je Srbija tu jedina bitna. Niko na Balkanu, baš ono, zapadni centri moći ne znaju da Hrvatska postoji, ne znaju, pa kad je Borelj rekao Kolindi predsjednica Srbije, znači, napravio lapsus, to vam sve govori. Znači, zna se ko je jedino na Balkanu bitan. Zna se, evo, da pređemo u popularnu kulturu, pošto tu ima puno mladih ljudi. Ni Severina, ni jedna zvijezda nije bila verificirana dok nije došla ovdje. Ja kad sam bio na Hrvatskoj televiziji, imao sam 100.000 pregleda, ništa. Kad sam došao kod Marića, onda su oni na mene obratili pažnju. Ako te Beograd nije verificirao, tebe nema. Ti si lansirna rampa u stvari. Tako je. Ja uopšte ne znam šta ja radim. Pa ne, pa mene ljudi pitaju za vas, tako da, šta hoću da kažem? Znači, Srbija, Beograd, to je ono što je bilo bitno. Jaka, stabilna Srbija nema alternativu. U svu moju simpatiju prema Srbiji,
desnici da imam pravo glasa na izborima u Srbiji. Ja bi isto možda kao Filip na prošlom izborima glasao za neke desničara, ali zašto? Zato sam znao da SNS pobjeđuje, a ja volim da je što jača opozicija, zato da bi vršila što više pritisak na vlast. S druge strane, u Hrvatskoj i na zapadu uopće nemate opoziciju. Svi imaju iste pozicije, imate više stranaše, imate puno stranaka, svaka se bori za pozicije, ali nemate znači različito mišljenje ni po pitanju NATO pakta, ni po pitanju sankcije Rusiji, ni po čemu. U Srbiji sve to ima. I onda nama neko iz Evropske unije daje ovdje lekcije da ovdje nema slobode, da nema ovog, da nema onog. Znači, pa evo u koroni. Ja u koroni vraćam se u Zagreb i vidim nema mi busa i kažem ajde sješću na piću, nema, zatvoreno sve. Ja zaboravio da u Srbiji je radio. Znači, najblaže mjere, najviše izbor vakcina, znači, prve su vakcine stigli. I kako se Srbija tada ponašala? Svako iz regiona nije pitala, dobio je pomoć i to je to. To je to. Znači, Srbija, kao najveća ovdje, se tako i ponaša. Goran će da nastavi. Samo jedan detalj. On je rekao sad nešto što mene brine. Ja sam ovo čuo od ljudi. Ja sam ovo čuo od svoje dvoje prijatelja koji su mi rekli, glasili smo za tebe na predsjedničkim, mi smo time prebrinuli, a ovo da malo se vodi politika više u desno, da bude izrazitije, nacionalne i tako dalje, pa smo glasali za neke druge. Ja sam rekao, vi ljudi razumete šta ste uradili? Zato što je potpuno svejedno, vi niste time napravili da naša politika bude drugačija. Osim što ste poziciju našu oslabili. Napravili ste da svi oni imaju potpuno istu poziciju. Na kraju krajeva, a izvinite to što oni kažu da oni mnogo vole Kosovo, ovi drugi kažu da su za nezavisno Kosovo, u krajnjem rezultatu bit će nam isto. Na semaforu će da piše Kosovo je nezavisno. Zato što svi znate ko će stvarno da vlada Srbijom. Nemojte da lažemo narod da će ukoliko dobiju poverenje, ne znam kakvo, Srbijom da vladaju Obradović i Jovanović. Pa neće. Neće. Vladaće Đilas i vladaće stranci, a oni će tu samo da slušaju. A onda će oni da vam kažu, evo, mi smo dali 100.000 evra Matici Srpskoj i to je velika razlika u odnosu na zločinački, na prednjački režim. Sve cela priča u tome. Nemojte ljudi da se... Mislim, kako kažem? Ne možete vi, Gorane, da znam da niste toliko naivni. Nemoguće je to. Ja razumem da postoje ljudi koji jesu, ali nemoguće je to za vas. Nemoguće je. Znate vi šta bi bilo? I znate vi kako bi se politika vodila? Ne zaboravite, ja sećam Koštuničinog intervjua posljednjeg pred izbore pred 24. septembar. Na RTS-u. Bio je izvanredan na tom intervjuu. Sjećate li se pitanje oko Haga? Jer je neko lukavo rekao voditeljki da mu postavi pitanje šta ćete da radite sa saradnjom sa Haškim tribunalom. A on je odgovorio najsnažnije i najlukavije. I time dobio izbore. Ne mislim da je bilo 50+, ali bi svakako dobio u drugom krugu. I to lagano. Ali... I time, između ostalog, dobio izbore. Dobro, i to mu je uzelo 400.000 glasova. Milošević. Odmah Milošević. Tako je. Ako govorimo... Da, da, ali sve jedno. Koštunica tada kaže, nemojte vi da mi govorite o saradnji sa Haškim tribunalom, vi ste onoga Dražena iz Tuzle ili ne znam nija koga, već sarađujete sa njima. Dražena Erdemovića. Erdemovića, radite sa njim i tako dalje. I to onako brecno si brutalno odgovorio. A šta smo dočekali posle toga? Da on izručio najviše ljudi Haškom tribunalu. Da li si ti izručio nekoga Haškom tribunalu? Ne, iako smo dobili više supena, takozvanih obavezujućih naloga. Ne, niti ćemo. I kod mene uopšte ne krijem to, nemam problem sa tim. Za kraj, šta poručuješ ovom kampanju? Zato što time pokazujemo da država ne postoji, a ne zaboravite. Ja sam večeras rekao po prvi put, potpuno otvoreno, šta je to što bih Miloševiću zamerio, a nisam siguran da imam pravo na takvu vrstu presude posle toliko godina i ne mislim da je čak to ni pametno, ni dovoljno moralno da učinite posle toliko godina. Pa nisi presudio. Pa okej, rekao sam šta... Da, razumeo si. Razumeo si me. To sam tebi rekao 100 puta. I ne mogu tom utisku da se otmem i zato sam to rekao. Ali... Ja mislim da je
za nas strašno važno da mi razumemo da je država nešto i država i životni standard, da je to nešto sa čim ne možemo i ne smemo da se igramo, nemamo pravo da se igramo. I da moramo da budemo mnogo ozbiljniji, da moramo da razumemo šta je to što se oko nas dešava. Da se ne pravimo naivni. Jel vi stvarno mislite da Rusi, kad već pričate o tome, ili zašto je Putin mene odlikovao jedinog ovde, a ima onih, a ja neretko se suprotstavim njihovim stavovima. I iskreno. A ja mislite da su oni glupi. Oni imaju ovih što kod vas dolaze svako veče koji bi im đonove ljubili. Ja ne bih. Ali imam pitanje za vas. A što ih nikad niko nije odlikovao? A što ih nikad, što nikada niko nije ozbiljno poštovanje pokazao prema njima? A hoćete vam kažem zašto? Pa zato što i ti ljudi tamo znaju da ukoliko bi ovi pobedili, da bi sankcije bile uvedene prvi dan. Jer ovo što je Filip rekao, što je Goran rekao, izvinjavam se, pa ja sam tačno rekao, ja nikada nisam rekao nećemo uvoditi sankcije. Ja sam rekao pokušat ćemo da ne uvedemo sankcije, je li tako? Evo dve pokušat ćemo, godine. I dve godine već pokušavamo i uspevamo. Jer ja ne mogu da garantujem, jer ne znam sa čim će doći pred Srbiju, čime će da prete. Šta da mi kažu, pobiću ovu decu ovde, a ja ću da kažem, e, ja neću pobiti decu. Ste normalni ljudi. Znači, gledam i merim svaki dan. Ali dve godine nisam. A oni koji su me optuživali da ću to da uradim, svi su bili za sankcije već 4. aprila. Čekaj, si pogrešio što nisi ili misliš nekad da, da je... Ja sam, ili, ja misliš, da smo, ja mislim da je dobro da nisi... Ne, ne, ja te sad pitam. Ja sam li siguran da sam dobro to sproveo? Da, siguran sam. 100% sam siguran. 100% sam siguran. Dakle, nemam nikakvu sumnju u to. Ja imam sumnju u neke druge odluke, ali koje nisu ovog tipa. A inače... Ja te pitam ja, pošto da ne ostane... Pogrešio sam u nekim taktičkim stvarima, ali pritisnuto strane i naših ljudi s Kosova, da vam ne objašnjam sad sve. Pitao sam za ovo te... Znači, a za ovo sam... ne, za ovo sam sasvim siguran da sam uradio najbolju stvar za našu zemlju. Iz mnogo razloga. Iz mnogo razloga. Ja sam pričao sa... jedan put, od kada je ovo sve krenulo, sa, znamo se od ranije, iz nekih srećnijih vremena, sa velikim čuvenim ruskim urednikom. On je pod svim sankcijama. Solovjov. On vodi dve emisije na njihovim televizijama, ima i sad i podcast popularan. I on je jedan od najbližih ljudi Putinu. I on je meni rekao, čak i kad budeš morao da uvedeš sankcije, ako budeš morao, znam da će da skoče i u Srbiji ovi koji tobož mnogo više vole Rusiju od tebe i znam da će i u Rusiji da bude takvih. Kaže, ja ti nikada reč neću reći. Zato što znam kroz šta moraš da prođeš. Ali takvih ljudi nema inače mnogo. Ali nevezano za njega, nevezano za bilo koga drugog. Ja mislim da smo za zemlju doneli bili dobru odluku. I da smo pokazali da možemo da vodimo drugačiju politiku. Jer imam ja u regionu i da vas malo nasmejem, završavamo, znam da smo prekardašili. Nismo, nismo. Meni nije bilo dosadno. Čuo sam mnogo toga pametnog od ovih ljudi i video i njihove dileme i različite stavove. A, ja mislim da je, kada o tome govorimo, nama iz regiona dođu u Granadi pred Makronom, Ruteom, pred svima. I ja stojim tu i oni im kažu, ej, pa mi, za razliku od Srbije, smo se 100% pridružili svim merama Evropske unije. Mi 100% smo uz Evropu. Mi smo ovo, mi smo ono, a vi dalje sa Srbijom oko toga i toga razgovarate. I sad oni valjda misle da se ja plašim pred Ruteom, Makronom i ne znam kim. To su ljudi koje poznajem već 10-11 godina s kojima razgovaram na nedeljnom i mesečnom nivou. Ja kažem, neću da kažem namerno kome je reč, regionalni, jedan od regionalnih lidera, i ja kažem, a vidi, majstore, čime se ti ponosiš. Ti se ponosiš time da ni jednom nisi izrazio svoje mišljenje i svoje drugačije mišljenje. Ti si 100% se usaglasio, sjedinio, kako god hoćeš, sa tim odlukama. A šta će vama vlada? A šta ćeš ti uopšte? Šta ćete vi? Ima neki ćata, prosledi, sad ne mora ni faksom, ima mail,
ili pošalje SMS poruku, danas si se pridružio tome i tome i pridružio si se. Ja pred ovima kažem, ja sam srećan što u Srbiji nemam tu vrstu pritiska i što Srbija može da bude slobodna zemlja i što može da donosi odluke hoće li nečemu da se pridruži ili neće. I Srbija je jedina zemlja koja je takve odluke. Kudalo se to neko ne zna. I oni misle, i oni mrtvi ozbiljni misle da je to nama najveća mana. Oni ne razumeju da i ti ljudi kod kojih su došli, čiji je posao da me kritikuju, i sad će izaći deklaracija gde me kritikuju zbog Rusije, mene ad personam i Srbiju zbog neprisjedinjevanja tim i tim odlukama, to će 15. izaći u vreme izborne tišine. Nije ni važno. Je to baš usmereno da bude dva dana pre? Da. Pa nije usmereno, tad su zakazali. Ajde sad, to bi bila teorija zavere. Ali tako je. Ali je tako. Desilo se. Desilo se. I nije ni važno. I to će biti. I oni stvarno misle da ću ja da se sekiram zbog toga. Ali ja sam ponosan zbog toga što ova zemlja može da donosi odluke samostalno, suvereno, slobodno i verujem da će i posle 17. to tako biti. Izvinjavam se što sam ovoliko vremena oduzeo. Hvala. Kraj, Marić. Za kraj moram da pomenem sponzora. Nisu sve banke u Srbiji inostrane. Poštanska štedionica je jaka. Domaća banka sa jednim vekom tradicije. Dobro je sigurna. Domaća i jaka banka. Ovo je bila Ćirilica. Hvala. Aleksandar Vučić. Srbija ne sme da stane.